Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции. На Купянском направлении две ротные тактические группы Вооруженных сил Украины предпринимали безуспешные попытки атаковать подразделения российских войск в направлении населенного пункта Куземовка Луганской Народной Республики. В результате нанесенного огневого поражения подразделения противника были остановлены и отброшены к исходному рубежу. Уничтожено более 120 украинских военнослужащих, 6 танков, 5 боевых машин пехоты, 3 бронетранспортера и 5 автомобилей. На Краснолиманском направлении в результате активных действий подразделений российских войск отражена атака 2 мотопехотных рот Вооруженных сил Украины, усиленных иностранными наемниками в направлении населенного пункта Червонопоповка Луганской Народной Республики. Потери противника за сутки на данном направлении составили до 90 украинских военнослужащих и боевиков убитыми и ранеными, 5 боевых бронированных машин и 6 пикапов. На Южнодонецком направлении активными действиями российских войск и огнем артиллерии пресечена попытка мотопехотной роты Вооруженных сил Украины атаковать в направлении населенного пункта Новоселка Донецкой Народной Республики. Уничтожено более 80 украинских военнослужащих, 1 танк, 2 боевые машины пехоты, 2 бронетранспортера и 3 автомобиля. Оперативно-тактической армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией за сутки поражены 3 пункта управления Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Купянск, Харьковской области, Стельмаховка, Луганской Народной Республики и Чернобаевка, Херсонской области, а также 54 артиллерийских подразделения на огневых позициях, живая сила и военная техника в 174 районах. В районах населенных пунктов Зеленый Гай, Харьковской области и Александра Калинова, Донецкой Народной Республики уничтожены 2 радиолокационные станции контрбатарейной борьбы производства США. В районе населенного пункта Вольнянск, Запорожской области, уничтожен радиолокатор украинского зенитно-ракетного комплекса С-300. В районе населенного пункта Львова, Херсонской области, уничтожен склад вооружения и военной техники Вооруженных сил Украины. В районе города Харьков уничтожено хранилище топлива для военной техники Вооруженных сил Украины. В ходе контрбатарейной борьбы российской артиллерии подавлены 2 батареи реактивных систем залпового огня «Хаймерс» и «Альха» в районах населенных пунктов Кирпотина Запорожской области и Борзенская Херсонской области. Средствами противовоздушной обороны за сутки уничтожены 6 беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Краснореченская, Песчаная, Золотое Луганской Народной Республики, Валерьяновка, Евгеновка Донецкой Народной Республики и Бурчак Запорожской области. Кроме того, перехвачено 3 реактивных снаряда системы залпового огня «Хаймерс» в районе населенного пункта Миловатка Луганской Народной Республики. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 333 самолета, 176 вертолетов, 2504 беспилотных летательных аппарата, 388 зенитно-ракетных комплексов, 6593 танка и других боевых бронированных машин, 891 боевая машина реактивных систем залпового огня, 3577 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 7216 единиц специальной военной автомобильной техники. Dobro večer, počinju aktualnosti. Ja sam Jelena Radulović. Večera su u našoj emisiji profesor dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik. Dobro večer. Profesor dr. Miloje Pršić, istoričar. Dobro večer. I Borko Puškić, narodni poslanik. Dobro večer i hvala vam što ste u aktualnostima. Čuli smo ovdje i izveštaj Ministarstva odbrane Ruske federacije, ali evo da na samom početku emisije napravimo mali uvod u situaciji na frontu. Dragane, kakva je trenutna situacija? Situacija je trenutno, dakle, nakon povlačenja iz desne, hvala najviše, nakon povlačenja ruskih snaga sa desne obale Dnjepra, to je zapadno od Dnjepra, to je ta desna obala, kao što vidite, ovo je Hersonska administrativna obala, sada se lepo vidi, ona ima oko 28.000 kvadratnih kilometara, to je veličina Albanije, približno Republika Srpska i Makedonija su po 10% manje, oni imaju po oko 25.500 kvadratnih kilometara. Ruska strana je evakuisala faktički bez borbe ovu zapadni deo koji bi po slobodnoj proceni, to je već sad odokativna procena jer nigde nema podatka geografskog koliko bi mogao da bude, ali oko 20% do 22, oko 22% čitave Hersonske oblasti i ovdje vidite na vrhu Hersonske oblasti ovaj deo, on pripada Nikolajevskoj administrativnoj oblasti i ne samo da je izgubljen ovaj deo, nego izgubljen ovdje Singjurovka, mislim da se zove, ovaj ovdje deo, mislim da je ovdje, to je deo Nikolajevske administrativne oblasti koje također učestvuju u referendumu, on ne bi mogao da ima više od 500 kvadratnih kilometara i odatle se povuklo. Što znači da ruska strana sada kontroliše nešto oko, pa ima ovdje još nekih poluostrava, oko 78% do maksimum blizu 80%, ako je ovo računom Nikolajevske, administrativne oblasti Hersonske. Zaporoška oblast, evo vidite, linija fronta sada Dnjepar čini neprobojnu ovaj ovdje deo, dakle ovdje nije zaočekivati desanti, iskrcavanja, možda neka bombardovanja, ali tu nekih ofanzivnih dejstava ni jedne ni druge strane nije za predvideti do približno decembra ili čak kraja godine, sigurno, a verovatno i posle toga. Jer kad se zamrzne Dnjepar, ako se zamrzne u tom kapacitetu da mogu trupe ići preko njega, ali to zavisi i od godine kada je. Što se tiče, za pretpostaviti je i informacije koje imamo da ukrajinska strana svoju aktivnu vojsku odavde prebacuje u ovaj ovde region koji je meki trbuh odbrane, ajde da kažemo grubo, koprenog veze sa Krimom. I oni će kao u rukometu imati još jednu loptu. Za šta? Ruska, dakle sad je potpuno jasno kada se gleda, ne ulazeći u dnevna politička zbivanja, neke vojne finese, da ja nisam ni stručnjak, da je rusko političko rukovodstvo opozdajete. Dakle, zakasnilo sa odlukom o brojnom pojačanju vojske na terenu. Dakle, iako je doneta, što je dobro za rusku stranu, odredba o delimičnoj mobilizaciji, mi vidimo koliko vremena treba da se ta vojska pripremi. Ovde se nalazi oko 200.000 po nezvaničnim informacijama, dakle to je sve vojna tajna, ali postoji u analizama i jedne i druge strane, i zapada i trećih strana. U Bjelgorodsko-Kurskoj oblasti 150 do 200.000 vojnika, bili su oni ovde stacionirani i oni se dopunski obučavaju, ima najmanje 20.000 u Belorusiji i gore. Dragane, ovako sada izgleda tako mapa fronta, ovo što je sivom bojem obojeno, to su... Sve je regularno, dakle ova, sve što je crvenkasto, to je stvarno stanje, jedina što bi moglo da zbuni neupućene, ovo je teritorija koja je ruska strana država 24. februara, dakle uoči početka vojnih dejstava, a ovo je umeđu vremenu zauzeto. Kao što vidimo, sada još jednu loptu imaju Ukrajinci, jer ruska strana ima popunu, jako je teško reći, fluktuiše se da je od 50 do 80.000 vojnika pristiglo na liniju fronta, koji su mobilisani, a mobilisano je između 330 i 350.000. Dakle, 300.000 aktivne rezerve i 50.000 dobrovoljaca. Oni ne zna se tačno gde su, pretpostavlja se sa velikom verovatnoćom da se oni nalaze, kao što sam rekao, tu, onda imate u Belorusiji, onda ima tu još neki kontingenti, a da je ovde prispelo 50 do 80.000, ali neki su zamenjeni vojnici. Tako da ruska strana, ne verujem da je bitno povećala, možda za neki 34.000 brojno stanje, a Ukrajinci sada prebacuju trupe tu i oni će tu pokušati Ugledar, između Zaporožja, Ugledara, Marinike, u tom delu oni će pokušati da probiju ka Azovskom moru, gde je nekoliko Melitopolj, Berdjanski, nekoliko, Osipenko se ranije zvao, ne znam kako sad, to je jedan grad tu. Tako da to će biti ta lopta na njima. Rusi su se utvrdili, sad i Rusi šalju odavde deo vojske, i postoji opasnost za rusku stranu ovde kod Svatova u manjoj meri da će tu nastaviti. Ovde ostalo još oko 1000 kvadratnih kilometara ili malo više teritorije Harkovske oblasti i ovde je manje više granica između Luganske i Harkovske oblasti, ako se zanemari ovaj deo, između dve zaraćene strane. Jedini deo gde ruska strana ima aktivne napade jeste, ajde tako nazovemo, grubo generalna bitka za Donbas, koja je izgubila svoju suštinu uzimanjem od strane Ukrajinaca Izjuma i Krasnog Limana, čime se ovaj nadstrešni deo, vidite, koji je bio i koji je ovo pretvarao u S ćirilicom, omogućavao ruskoj strani da bilo gde, recimo ovde, može da preseče i tako dalje, ali bilo kako bilo, ruska strana lagano napreduje. svaki dan uzima po neki punkt u široj regiji Donjecka i ka Bahmutu i ka Soledaru. Jedino u slučaju, ako bi pao Bahmut i Soledar, onda bi se, a to je 35 km u pravoj liniji od Kramatorska, onda bi ruska strana dobila veliku inicijativu i mogućnost da u vrlo brzom roku posle toga dovede u pitanje čitavu ovu regiju i to bi bio strateški uspeh. Također, i sa time bi završio ovo izlaganje, ovde kod Avdijevke, koja je također u poluokruženju, određeni uspesi zaokružuju taj prostor, međutim, tu je problem što je to izuzetno utvrđeno, tu su rečni tokovi koji čine da čak i vi kad osvojite, ne znam, neki deo terena, vrlo lako je u ukrajinskoj strani da se utvrdi i da na rezervnim položajima nastavi borbe. Dok ne prispe ruska vojska, a samo još jednu rečenicu, ako bi se Rusi, a to se očekuje i to je džoker u njihovim rukama, odučili na ofanzivna dejstva iz centralnog černozemnog regiona i Belorusije, to bi moglo skupo da košta Ukrajince. Niko ne zna gde će biti ta ofanziva i kada će biti. Da, evo nastavku emisije ćemo i analizirati delove fronta pojedinačno. Gledamo sada izveštaj Pušilina sa fronta, pa ćemo nastaviti razgovor. Ситуация на линии фронта остается стабильной, тяжелой, но тем не менее идут продвижения наших подразделений вперед. Не всегда так быстро, как нам хотелось бы, но тем не менее есть успехи практически везде. Где-то, если брать север республики, там отбиваются атаки противника, если брать Угледарское направление или Авдеевское направление, там идут продвижения, то есть улучшение позиции нашими подразделениями. И пока по конкретике больше лучше не говорить, по крайней мере, в открытое медийное поле. Почему? Потому что противник все мониторит и тоже использует каждую возможность, чтобы ситуацию поменять. А что касается Артемовского направления, что касается направления Майорска, то есть у меня очень хорошая информация, то есть есть и понятен замысел. Ja думаю, što sasvim skoro Majorsk nam da se polnosti osvoboditi. Da pogledamo odmah izvešte iz Nove Kahovke, pa ćemo nastaviti razgovor. Добрый день. Пусть ситуация в Новой Каховке текущей. Вчера и сегодня продолжаются артиллерийские удары по мирному городу и его пригородам. Вчера разрушено несколько домов, линии электропередач в пригородах. Люди не пострадали только лишь по той причине, что успели укрыться в подвалах. Это многодетная семья, которая сегодня обратилась за помощью, естественно, мы будем помогать. Сегодня, прямо во время эвакуации, все прекрасно знают место эвакуации, время, был нанесен и продолжается уже в течение 2 часов артиллерийский удар. Всех людей успели вывести, но все абсолютно почувствовали, насколько тревожно и насколько целесообразно это эвакуация. Для чего это делается? Ну, наверное, такая месть, может быть. Посеять панику. Я хочу сказать, что именно по мирному населению идут артиллерийские обстрелы. Сейчас мы продолжаем собирать данные по людям, желающим покинуть населенные пункты, которые подвергаются бесчеловечным ударом. По сути дела, это терроризм против мирного населения, к большому сожалению. Но тут стоит сказать, что это на самом деле воинское преступление. Мирное население, которое осталось в городе, это в основном старики, малоподвижные люди, инвалиды, очень много детей, женщин. Слава Богу, большая часть людей уехала. Мы остаемся на месте, оперативный штаб, и продолжаем эвакуировать и стремимся к тому, чтобы жизнеобеспечение города оставалось в полной мере. Спасибо, желаем всем мира, добра, здоровья. Все же надеемся на благоразумие. И те, кто осуществляет эти удары, пожалуйста, помните, что это мирный город с мирными людьми, среди которых очень много детей, женщин, инвалидов, пенсионеров. Это кощунственно, это антигуманно и это преступно. Надеемся на мир. Спасибо всем большое и желаем здоровья и добра. До свидания. Evo, čuli smo izveštaj iz Donjecka, iz ovog dela Hersonske oblasti. Kakva je situacija sada u Hersonu? Pa to bi bilo onako, što se tiče ukrajinske strane, euforično. Međutim, po svojoj prilici imaju velike probleme oko snabdevanja strujom, vodom, hranom, tako da nije to baš tako kako ide i kako su zamislili. S druge strane, očekuju, prognoze su, da je u Hersonu ostavljeno mnogo mina, odnosno miniranih objekata, pa tu je potreban oprez. Tu se skupilo dosta ukrajinskih snaga, ono po proceni čak ima tu negdje, zato je to i Rusija napustila, odnosno u ruske snage, veliki broj, negdje 60–80 hiljada, dakle oni su tu pripremili veliku ofanzivu, a budući da ruske snage nisu imale nikakve mogućnosti da obezbede logistiku, da bi podržale te jedinice. Još nešto da dodam, jedan drugi aspekt koji smo u principu preskakali. Ove jedinice koje su bile u Hersonu su gotovo od marta tu, od 7. marta, i one nisu učestvovale u nekim borbenim dejstvima na drugim delovima fronta. Tako da su, kako bi ja rekao, na neki način amnestirane. Iako je Rusija krenula sa svega 150.000, 160.000 ljudi u ovako veliku i pozamašnu ofanzivu, onda se tu radi ili o lošoj proceni ili o, recimo, ja bih rekao, čak da su neki komandanti podcenili malo ukrajinske snage, međutim sve se to obrnulo, pogotovo ako se setimo da front na pravcu Donjecka gotovo da se nije pomerao. Mesecima to stoji, to su vrlo mala pomeranja, tu nema nikakvih napredaka, veliki su obostrani gubici. Dakle, to su te snage koji su se u Donjecku baš žestoko iscrpile. I potpuno je logičan potez. Ne radi se o porazu, ne radi se o iznuđenoj, dakle, pod borbenim pritiskom izvlačenja ovih ruskih snaga iz Hersona, nego apsolutno planska operacija, pregrupisavanje snaga na levu obalu Dnjepra i pretpostavimo da su planovi za upotrebu tih snaga, ja ću da kažem odmornih snaga iz Hersona na pravcu Donjecka, gde je gotovo statičan pozicioni rat i da tu probaju da probiju. A s druge strane, problem u Hersonu je, osim što je to problem sa ishranom stanovništva, problem sa miniranim objektima, problem sa zbrinjavanjem ljudi, dakle sad je tu i problem za ukrajinske jedinice, isto i njihova logistika, sve mi se čini da Zapad ili NATO pakt planira da izvrši jedno dodatno donaoružavanje Ukrajinaca. Imam neku informaciju da su već u pripremi da se pošalju 40 oklopnih čamaca za forsiranje Dnjepra. To znači da planiraju i dalje ovu žestoku ovde operaciju, jer cilj Zapada je da se ovlada Krimom. Dakle, oni će teško da se pomire sa time da Krim ostane pod vlašću Rusije, a ja tvrdim da Rusiji neće ni ubunilo. Da, pričat ćemo o tome šta bi strateški značilo ovakav položaj na frontu. E sada, naravno, vreme će pokazati zašto su se Rusi odlučili za ovakav potez. Ali ono što je sigurno jeste da je ipak postojala ta vrsta odgovornosti, da su civili evakuisani i na vreme su bili upozoreni možda da će biti ovakav potez ruske administracije. Ali šta se dešava sa civilima koji nisu uspjeli da se evakuišu? Pa očigledno da dolazi do nagomilavanja tih ukrajinskih nacističkih falangi koji imaju za cilj da se revanširaju za sve ono što se desilo u Hersonskoj oblasti i Republici, sada već presajedinjenoj Ruskoj federaciji od 24. februara i da bukvalno sav svoj bes izliju na tim nekim civilima. Najveći broj civila, Bogu hvala i dece i žena, su uspjeli da se blagovremeno evakuišu njih negde oko 210.000, također 30 i nešto hiljada ruskih vojnika iz same Hersonske republike, ali polako osvežene snage, odmorne snage, uvežbane, njih 318.000 polako pristižu i oni će biti ravnopravno i ravnomerno na jedan adekvatan način preraspodeljeni u svim republikama. Ovdje je Ruska federacija pokazala po zna koji put njeno rukovodstvo vojno i političko, jednu ozbiljnu društvenu odgovornost i odgovornost prema civilnim žrtvima, kako sa strane Ukrajine, tako sa strane stanovništva koje je dominantno u ovom regiji ruskoj provincije. Ono je i pokazalo na samom održanom skorašnjem referendumu kakve raspoloženja i nastrojenja to stanovništvo i gdje stremi ta republika. Ona vidi sebe u Ruskoj federaciji, ona ne želi da bude deo jedne ukrajinske nacističke republike i jednog protektorata NATO-a, pre svega SAD-a i Velike Britanije. Nastavićemo razgovor, gledamo sada izveštaj borbe oko Bahmuta, je naredni snimak pa nastavljamo. Krijepo obstreljivaju, poetano видите прихода, ну и сюда прилетает, соответственно, видите, все поле спахано. Передовые позиции там дальше. Просто сейчас там контакт непосредственно идет. Погода испортилась, поэтому мы туда не пойдем. Не, могу вас провести, но я думаю, вам не понравится. Наше движение дальше от Отродовки, Телеком, Зайцево, в сторону Бахмута. Продвигаемся, мы не торопимся, людей жалеем. Как настроение быть? У нас всегда хорошее настроение. Ну, поглядим и наредный снимок, наставим разговор в студии. Вот тут по этой линии находится наш передний край. Вот тут, соответственно, уже противник. И что примечательно, противник сам закидывает свои подразделения снарядами. Сюда работали не мы, сюда работал противник. Мобилизован. Да, добровольцы. Сколько уже здесь находитесь? Чуть меньше месяца. Пошел подготовку. Правильно, второй. Выполняем задачи по огневому поражению. Вот сюда лесопосадки. Работает артиллерия противника. Тут катается танчик один и одна самоходка. Метр, метр, я ударил. Запиши координаты, орудия противника. Сейчас работали. Кто может отработать по нему? Готов корректировать. Второй, я центральный. 3 снаряда, беглый огонь. 3 снаряда. Хорошо. Точно попадание? Да, хорошо. Нам надо вот... Противник двигается вдоль этой лесополосы. То есть вот он лег как раз за лесополосу. Лег как раз за лесополосу. Московский спецназ. Вот где танк. Здесь живой силы. Легли градики наши. Прям куда надо легли, четко, кстати. Противник движется колонной в сторону населенного пункта, где находятся наши парня. В позиции, где я работал до этого, я не мог видеть эту колонну, если бы что, не смог корректировать. Поэтому я сейчас быстро поменял позицию, и у нас получился своеобразный подвижный разведывательный пункт. Да, я Припять, один огонь, выстрел! Припять, я ударю, прицел больше 100, один снаряд, огонь, как принято. Vidjeli smo ove izveštaje. Ako možemo kratko i da se osvrnimo i na borbe oko Bahmuta i na ono što je Pušilin rekao o stanju u Donjecku, kako vidite tu liniju fronta? Tu je još uvijek inicijativa ruske strane i pokazali su se ovi borci VNR, DNR kao vrlo odgovorni, kao veoma čvrsti i tu i dalje postoji jedna lagana inicijativa. Dakle, napreduje se u okviru Bahmuta, tu se ušlo sa severo-istoka i sa jugo-zapada u grad. Posebno se neka manja prigradska mesta i zaokružuje se pritisak i mislim da ruska strana tu ima inicijativu i da bi tu mogla da zabeleži jedan uspeh u sljedećih mjesec dana koji bi imao veliki strateški značaj, jer je Bahmut oko 35 km udaljen pravom linijom Kramatorska i to bi moglo da još uvijek održi ideju da se zauzme ostatak Donbasa, što bi bilo veoma značajno. Nešto južnije je Donjeck i tu se stvari i dalje, odbačenim nešto neprijatelj, ovaj Ukrajinci od Donjecka, ali i dalje mogu da pogađaju, oni gađaju Donjeck. Sve u svemu vidimo i moderne načine ratovanja. Dakle, ovdje je, sada se pojavilo da bi Rusija mogla da ojača svoju satelit. Koliko će od toga do realizacije proći vremena, nema sumnje, to je potpuno jasno da je Zapad preko NATO-a, Maska, SAD-a dao ogromnu podršku Ukrajini, da nije toga, on je bukvalno drži u igri i mislim nema sumnje da jedan broj plaćenika, dobrovoljaca se nalazi, mi ne znamo koliki zapadnih zemalja u ukrajinskim redovima. A koliko je realno očekivati sada tu, pa da kažemo, ravnotežu na frontu, s obzirom ako imamo situaciju kakva je u Hersonu, da dođe do nekih pomjeranja? Ovo je poboljšanje, značajno poboljšanje na pravcu gore Donbasa, na pravcu Bahmuta. To je, ja mislim da je Donbas već pri padu i pri osvajanju. Dakle, tu će Rusi da ulože ogromne snage sada. Sve ovo što su od Hersona i ove momke koje su mobilisali i koje su obučili da tu uključe, jer računaju, ima jedna, što sam došao do nekih podataka, da je plan da se tu definitivno slomi taj pravac na Donjecku, na ovom Bahmutu i da se sa te strane krene u jednu ofanzivu ka zapadu, možda da se zađe u zaleđe. Ali je to, pazite, sad je jesen, to je problem sada upotreba tehničkih sredstava, tenkova, blato, gotovi pešadinci ne možete da upotrebite, da se sve za sada je dominantno, da se definitivno oslobodi Donbas. Donbas još nije ceo, ja kažem oslobodi, jer to je ruska teritorija, mada je to pripadalo ono u početku, smo govorili o toj specijalnoj vojnoj operaciji, sada je to priključeno Rusiji, to je zakonom definisano da je ruska teritorija. Dakle, mislim da će težišna dejstva ruskih snaga biti skoncentrisana na tom delu da se to definitivno ovlada tim terenima. Što se tiče pravca ka Hersonu, tu će se raditi jer leva obala Dnjepra nije naseljena mnogo, vrlo malo naseljena, prema tome tu će da se rade neke utvrde, pogotovo ako su stigle informacije da Amerikanci planiraju da pošalju ove oklopne čamce za desantiranje, to znači da je to opet velika opasnost, s tim da ja dodam, pošto znam nešto o tim čamcima, dakle oni su veoma ranjivi na vodi, nisu uopšte naročito otporni, tako da ih je lako eliminisati iz borbe. Ali to podrazumeva, dakle imate spregu raketiranje, imate spregu artiljerijske vatre po ruskim jedinicama koje bi mogle, to je jedna dinamika, školska dinamika koja bi... Podrazumeva angažovanje, ali tako dodatno. Kako se to radi. Prema tome, za mene, i mislim da ostaje to tako, da od ovih koliko imaju, oni su tek angažovali 42 ili 47.000 ljudi. Iz Hersona, da pojasnimo, neki podaci govore da je izvučeno 71.000, 120 ili 130.000 ljudi. Nisu se svi izvukli iz Hersona. Mislite na civile? Na civile. Dakle, briljantno izvedena operacija izvlačenja snaga sa fronta, praktično iz dodira, da vi nemate gubitke ni jednog čoveka, nemate gubitke ni jedno borbeno vozilo, niti motorno vozilo, dakle ništa od tehnike Rusije nisu izgubili. Naprotiv, naneli su ozbiljne gubitke ovim Ukrajincima. Oboreno je preko 20 i to HIMARS raketa, jer, pazite, to je jedna dinamika borbe gdje je lako bilo, laki su ciljevi, međutim, Rusi su to uspjeli da zaustave i da nemaju nikakve gubitke. Da, i sad ono što ste malo pre spomenuli, a htjela bi prosto da se osvrnemo i na tu mogućnost, kada bi ovakva situacija na frontu ostala u toj Hersonskoj oblasti, šta bi to strateški značilo? Da li bi, kao što je profesor rekao, Krim možda bio ugroženiji nego do sada? Ovo je crvena linija dokle će moći da idu ukrajinski vojnici i mi da podsjetimo građane i javnost da Ruska federacija se i dalje nalazi u fazi specijalne operacije. Samo na nivou 4 pridružene republike Ruskoj federacije je proglašeno skoro ratno stanje. Ona i dalje ima tu domen u doktrinu vojevanja i ratovanja status specijalne operacije pod nekim latiničnim slovom V ili C, i to je nešto što jako nervira zapadne oponente koji vode i diriguju iz Pentagona, Sjedinjenih Država i Londona ili donekle iz Brisela. I to je zaista do dana današnjeg za sve njih enigma. Rusija uopšte do sada nije upotrebila ni ljudske resurse u punom kapacitetu, ni one sisteme za globalno uništavanje vojne. A zašto nije upotrebila? To se nekada pitaju ljudi koji posmatraju. Zato što ja mislim da je CIA imala jednu ozbiljnu propagandu, da Rusija će to da reši za 2-3 dana, a ako ona to ne bude rešila za 2-3 dana, ona je u problemu i ona je doživjela određeni krah i poraz. U ruskom narodu postoje jako jedna interesantna izreka, kao što mnoge postoje u srpskom narodu, koje mnogo govore o mentalnom sklopu, karakteru jednog ruskog čoveka, ali i vojnika. Rusi jako sporo sedlaju konja, ali brzo jašu. I smatram da u tom pravcu da će se mnoge stvari na zimu definisati, profilisati po pitanju i ruske ozbiljnosti, pristupu ovog pitanja, rešavanja i odbrane Krima i Krasnodarske oblasti, ali i ove 4 republike. Rusi da su hteli, to nema dileme, mogli su da naprave prodori prema Odesi i dalje prema Harkovu i prema Kijevu, ali imali su jednu ozbiljnu odgovornost da to ne eskalira i da ne zazove jedan ozbiljan antagonizam koji će biti put bez povratka prema ruskom narodu, prema ruskom identitetu, ruskom pismu, jeziku, prema ruskoj pravoslavnoj crkvi. Jer majstori za inženjering i arhitekte ovog rata to su Englezi. I oni su svojevremeno Nemcima dali jedan proizvod koji se zvao nacizam, koji su oni obilato iskoristili, implementirali i porobili celu Evropu, i u ime njega nekoliko desetina miliona žrtava je bilo, a naročito baš u ruskom delu i u srpskom delu naroda, to je slovenskih zemalja, a sa druge strane su prodali isto taj proizvod pod imenom komunizam Rusima i carskoj Rusiji. Ovde Rusija se vraća sebi. Ona se prosto vraća sebi, sopstvenim korenima, Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Pogledajte sad sinergiju između patrijarha i Putina, kakav je to jedinstven nastup. Znači, ovdje se vodi računa da se sačuva svaki i ukrajinski život, ne samo ruskog naroda. A nemamo dilemu, po rečima svetog vladike Nikolaja Velimirovića, da verujemo u krajnju pobedu dobra, a Rusi i Ruska federacija u ovom momentu zastupaju upravo te interese. Da, evo, nastavit ćemo razgovor, gledamo sada, vi ste u jednu trenutku spomenuli Evropu, koliko je Evropa jedinstvena u ovakvim situacijama. European unity is often touted as the European Union's biggest strength. The 27-member bloc wants the world to marvel at how a bloc with so many countries has been taking landmark decisions for years that everyone agrees to. However, behind the veil of this unity lies a dark and often unspoken reality. Europe is anything but united, and currently leading the intra-European fight are Italy and France. Hello and welcome. I am Shubhangi Sharma and you're watching First Post. Italy and France are fighting openly now. In doing so, they are exposing the European Union for being a divided and chaotic house. At the center of the fight between Paris and Rome is a ship. But this is no ordinary ship. The problem for both these countries is that the ship is carrying refugees. And even while the European Union might pretend to like refugees, the fact is that individual EU member states are growing averse to the idea of just accepting more and more migrants. Take Italy, for example. Under nationalist leader Giorgia Meloni, Italy's politics has taken a dramatic turn to the right. That means the government is no longer keen to entertain migrants and refugees. In fact, Meloni made no secret of this as she campaigned to win the elections, saying that she would put a stop to migration in North Africa itself. In her latest, Italy has not allowed the vessel Ocean Viking to dock in its territory, leaving hundreds of refugees stranded at sea. For Europe, that's no less than a humanitarian disaster. These migrants cannot be left stranded at sea forever. So, France will be taking them in. But France isn't keen to accept these migrants as well. So, it has used this fiasco as an opportunity for itself. France allowed the ship to dock in the French military part of Toulon on Friday, but the country's interior minister blamed the quote-unquote new Italian leadership for making the, and I quote, incomprehensible choice not to respond to the many requests for assistance sent by the ship. Using the pretext of this confrontation with Italy, France then suspended a deal to take 3,500 asylum seekers currently in Italy. France not just pulled out itself, but called on other EU member states to do the same so that Italy can feel the pain. French Interior Minister Gerald Darmanin said, France suspends all relocations of 3,500 refugees currently in Italy and calls on all other participants in the European mechanism, including Germany, to do the same. Needless to say, Italy was outraged and described France's reaction as, and I quote, totally incomprehensible and disproportionate. So France actually took in a few hundred migrants and set itself free of the obligation of accepting thousands of refugees from Italy. That's a convenient and smart move which Italy didn't see coming. Essentially, nobody in Europe wants migrants any longer. You see, Europe is facing a demographic challenge with migrants from the Middle East, North Africa, and other regions coming in unchecked. Europe has also faced a spike in violent and extremist crimes ever since it opened its doors to refugees without checking their backgrounds. France in particular has suffered a lot on this front. So, Europeans are hesitating to accept any more new refugees. And clearly, they're also looking for opportunities to not take any migrants in. That places countries at odds not just with each other, but also the European Union as a whole. Do you think France did the right thing? Da, u kriznim vremenima jedinstvo, solidarnost je uvek na testu. Ovo je samo analiza jednog segmenta solidarnosti među zemljama Evrope. Kako vi ocenjujete? Ja se bavim ovim fenomenom, sad još sam 8 godina i pre 2 godine finansirao Ministarstvo nauke nakon konkursa. Izašla je naučna monografija gdje sam sa kolegom Bukvićem, autor knjige Evropa i migrantska kriza 2014-2020, a onda je u Rumuniji ove godine izašlo prošireno izdanje do 2021. na engleskom jeziku. Objavila je jedna multinacionalna izdavačka kuća. Tako da se bavim ovim problemom dosta dugo i ovo je jedan ozbiljan problem, mnogo veći nego što izgleda. U okviru cifara koje imamo, ja sam radio i za 2021. godinu, pošto je zatvorena kopnena ruta, odnosno prigušena preko Turske, koja je negde od marta 2016. Najveći udar je na Italiju i naravno na Grčku. Italija je takozvana mediteranska ruta I tu je veliko nezadovoljstvo građana Italije. Dakle, Italijani su se ponašali veoma humano, primali su migrante, otprilike polovina svih migranata koja dolaze u Evropu mediteranskom rutom išla je preko Italije, znatno manje preko Grčke, manji deo preko Španije i beznačajan preko Francuske, zahvaljujući geografskom položaju Francuske koja je udaljenija. Što je ako se u srazmjeri gleda zaista veliki broj. Dakle, to je vruć krompir. Oni sa jedne strane, zbog određene ideologije koja postoji neoliberalizma, se bi trebalo da se odnose uslovno rečeno humano i vidjet ćemo da za razliku od zemalja višegradske grupe koje otvoreno ne poštuju nikakve kvote i odbijaju o tome i da razgovaraju, ove države makar u formi to prihvataju, ali kao vruć krompir prebacuju jedna drugoj. U ovom slučaju moguće da postoje neke druge nesuglasice između premijerke Melone, za koju, ajde, znam da je u svu retoriku atlantistički orijentisana. Dakle, uprkos Berlusconiju, Salviniju i ostalima, ona je više oslonjena na Sjemeničke države, dok Macron, nezavisno toga, pokušao da formira zasebne evropske oružane snage van NATO-a i u tome nema saradnju Italije. Tako da nisam siguran da je samo ovi migranti problem, ali dakle oni ne žele više migrante. Francuska ima ogromno broj van evropske populacije, uglavnom potomaka iz kolonijalnih područja, onda takozvanih Harkija, koji su došli nakon Alžirskog rata i koji imaju brojne potomke, ima vrlo široke socijalne mjere da njihova rodbina dolazi i Francuska ima i do 10 miliona i teško je reći integrisanih van evropskih naroda tu, tako da tu Macron lavira. On nije taj koji je izričito protiv migranata, ali to je stara priča. Evropske države sarađuju u Evropskoj uniji, to je takozvana stara Evropa, osovina Berlin, Pariz, Rim, koja je stožer Evropske unije i oni imaju neki otpor u odnosu na SAD, dok ove zemlje nove Evrope imaju vrlo mali i tako dalje. Tako da to su neke njihove razmirice. Premijerka Melone je u jednom desnom kursu i po pitanju ekonomsko-socijalnih mera i u odnosu na migrante, ali geopolitički ona povlađuje Vašingtonu i to je njena najkrupnija razlika u odnosu na glavne partnere, kako u vlasti, tako i u opoziciji sa desnog centra, pre svega Salvinija i Berlusconija, ovih 6 zvezdice i tako dalje. Onda Ligeni Nord koja se tu kopila i drugo. Da, ali uvek se postavlja pitanje, evo kratko pre nego što pogledamo. Ovdje nije bila tema Rusija. Gde je ta linija, da kažemo, između nacionalnih interesa evropskih zemalja i te pripadnosti Evropske unije, odnosno vođenje računa o interesima nekih... Vrlo tanka, to smo mogli da vidimo po pitanju migranata, po pitanju COVID-a, gde je Italija ostavljena na cedilu i u jednom i drugom slučaju. Po pitanju sankcija sada, kako ocenjujete? Je li to isto mešanje unutrašnje stvari? Naravno. I vi uvek imate i evroskeptike i ove evrounijate, da se izrazimo, u svakoj od tih zemalja. Macron je političar koji je najviše od 10 vodeći političar u Francuskoj. I atlantista i evrounijat. Svi ostali, od Melanchona, Marine Le Pen, odnosno Nacionalnog fronta, sad ko predstavlja Zemura, Nikole Di Polja, da nabrajam, svi su još kritični. U Italiji je nešto drugčija situacija. Tako da ovo je jedna pozornica, znači i oni tu stiču neke poene. Dakle, Macron jedinu agendu, on ima dve lopte koje ga izdvajaju da nije potpuno proatlantistički igrač, to je zalaganje za samostalne evropske oružane snage, pa to je kost u grlu NATO-u, međutim on nema partnere. I Nemačka i Italija su tu vrlo labavi sa igračom, Britaniji da ne govorim, tako da francuska odlučnost da se distancira od NATO-a nema. To traje još od bombardovanja Jugoslavije, to je stari problem Pariza. Oni su uvek za samostalne evropske oružane snage, vrlo skeptični prema NATO-u, izašli su iz NATO-a, pa su se vratili, pa su sad opet skeptični i tako dalje. Druga lopta je ipak ruka pružena Rusiji. I tu i Nemačka i Francuska i Italija, bez obzira koja je na vlasti, imaju najveći kapacitet spremnosti u odnosu na druge manje evropske zemlje, ove su vodeće, da se nađe sporazum sa Rusijom zbog želje da se ima bezbednost na čitavom kontinentu. Dakle, NATO se ne gleda baš tako neuporedivo kao što to gleda Britanija ili Poljska, kao, ne znam, kuća sigurnosti. I sa druge strane, to su resursi. Jer te zemlje koje imaju kapital i znanje, da se izrazimo ekonomskom terminologijom, bez resursa, poluproizvoda, sa Rusije i integracioni procese na postsovjetskom prostoru, gde je Moskva vodeća, ne mogu da opstanu. Prema tome, tu su njihovi interesi, ali i jedna vizija koja nije potpuno atlantistička. Nastavljećem razgovoru gledamo sada Putin o ograničenoj ceni gasa u narednom sniku. Ограничение цены на газ нет сильно, по-моему. Вы понимаете, это глупость очередная. Очередное не рыночное, не имеющее никаких перспектив решения. Вот все административные ограничения в области мировой торговли ведут только к диспропорциям и повышению цен. Ведь то, что сейчас происходит на европейских рынках, это результат работы европейских специалистов и Европейской комиссии. Мы всегда настаивали на том, чтобы цены формировались на основе долгосрочных контрактов и были привязаны тоже к такой рыночной категории, как цены на нефть и нефтепродукты, корзине. Лукашенко о дисциплине экономии. Нужна диктатура, а у нас она есть, давайте включать ее. Давайте административный ресурс включать и заставлять делать так, как это надо. Сегодня есть поля и хозяйства, которые выдают 90-120 центнеров. Давайте посеем меньше, то есть площадь будет не 1000 гектар, а 500 гектар. И получим там 60 центнеров, а не 30. Вот этот год, а зимой и сеем следующий, должны быть переломными, если мы хотим богатыми быть в сельском хозяйстве. Почему фермеры некоторые сегодня в депозитах держат миллионы рублей? Почему у них деньги есть? Не только потому, что это свое, это точно. Свое, к нему по-другому относишься. А потому, что они соблюдают технологии. Они все время в поле. А у нас руководитель планерку провел, и все щеки надувают. Поэтому нужна дисциплина. Поэтому давайте не будем тратить деньги на безобразие всякие, а будем по-настоящему заниматься технологиями. I sad ako ovo se nadovežemo na ovu priču od malo pre o situaciji u Evropskoj uniji, postoji li disciplina u Evropskoj uniji? Ipak nam se čini da se određene zemlje i u sukobu sa svojim nacionalnim interesima prema tom stavu ponašaju poprilično disciplinovano. Nažalost, najveći broj evropskih zemalja nema svoju suverenost, svoju samostalnost u spoljnom vođenju politike. One vjerovatno imaju u dobroj meri samostalnost i autonomiju u ekonomsko-privrednom smislu, ali u nekoj vojno-političkom delovanju i spoljnim nekim odlukama moraju da se jave prosto svom nekom mentori, starijem bratu u Sjedinjenim Državama ili pak u Londonu. Malo pređašnji prilog koji ima temu oko migranata ima za cilj da na jedan nasilan, na jedan neorganski način, neprirodan način promijeni krvnu sliku Evrope. Mi smo svedoci da je srpski narod jedan od najtragičnijih naroda u savremenoj istoriji Evrope i sveta, da imamo najveći broj izbeglica interno raseljenih lica. Od Oluja, od Bljeska, od Medačkog džepa, od progona 99. nakon okupacije i NATO agresije nad Saveznom Republikom Jugoslavije, odnosno Srbijom, mi jako dobro razumemo sve narode koji imaju svoje muke i probleme sa time. Jedno su ekonomski i na jedan inženjering način poslati migranti koji imaju 18, 20 ili 25 godina, koji su reproduktivni, koji su vojno sposobni. A druga stvar, kad vi vidite neko malo dete, neuhranjeno, kad vidite majku, kad vidite jednu cijelu porodicu. I mi kao jedan ozbiljan državotvorni narod, narod koji, kao što sam malo rekao, prošao je svu tu golgotu, i to ne samo ovih godina, mi smo to prolazili i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu i srpski narod je dosta stradao pod osmanlijskom okupacijom. Mi se solidarišemo, mi razumemo druge ljude, ali jako indikativno da nemamo saosećanja ta savremena Evropa prema jednom jemenskom narodu, gde po nekim procenama preko pola miliona na jedan monstruozan način je ubijeno, gde deca umiru na jedan nedostojanstven način za 21. vek, složit ćete se sa time, i da to niko od međunarodne zajednice na bilo koji način ne osuđuje niti reaguje. Ne, oni se solidarišu samo tako što još šalju dovoljan broj bombi, aviona, avijacije i ta zemlja je bukvalno jedno rasulo. A sa druge strane... Kako to objašnjavate? Zašto? Pa to su dvostruki aršini. To je jednostavno... Ćuti se na neki teror, recimo, Saudijske Arabije ili nekih arapskih zemalja prema jednom neugroženom narodu koji nema nikakve, da kažem, mehanizme da se tome suprotstavi, a sa druge strane šalje se narod iz Afganistana, Pakistana, iz Sirije i ko zna koji sve zemalja. I interesantno je da oni imaju krajnju destinaciju Evropsku uniju. Oni uđu u Evropsku uniju, u Grčku ili u Bugarsku, i onda ne prolaze putem, da kažem, Evropske unije, nego imaju neku potrebu da prođu kroz Srbiju. Kroz Srbiju su često i ne evidentiraju kroz pasoš, da imamo tačnu evidenciju od kojim se licima to radi. Oni bukvalno tranzitno prolaze i potencijalna su pretnja. I ja zaista na takve ljude ne bi mogao da posmatram i da imam neko saosećanje i razumijem da su to migranti. I oni često prave kasnije probleme kroz neke postupke silovanja, otimanja, često ne žele inkluziju u neko društvo zapadno-evropskih zemalja. To su sve opasnosti migrantskih kriza koje je zaista teško kontrolisati na svim područjima. Evo, nastavit ćemo razgovor. Gledamo sada o izveštavanju zapadnih medija, pa nastavljamo. Вообще, есть, бывает одна информационная блокада, скажем так, на всем Западе и в Греции в том числе, насчет того, что происходит здесь, то есть на восточной части. Вот. Но это и с самого начала, и последний год, то есть с 2014 года до сих пор, так и есть. Они замыть поют обо всем, что происходит здесь. Вот, например, почти никогда не передают, что происходит в Донецке, что бомбят прямо в центр города. Я несколько дней здесь нахожусь. Почти каждую ночь я слушаю, и мы видели несколько дней назад бомбы, которые попали в города. А об этом и в Греции, и в основном в Западе не будешь слушать. Так что это видно, что есть информационная блокада, и показывают только односторонне, что происходит в Украине. Вот. Я думаю, что это целенаправленно. Есть, ну, это, конечно, зависит от правительства в каждой стране. Вот. В Греции есть правительство, которое, ну, открыто поддерживает, в общем, ну, она, ну, у правительства есть чисто проамериканская линия, ну, решили давать и оружие Киеву, вот, так что... Это очень трудно, чтобы, ну, пробить эту картину, эту блокаду. Вот. Kakav je vaš utisak? Da li se ta informacijona blokada probija sada u zemljama? Vrlo sporo i vrlo teško, ali kroz istoriju imate lepe primjere. Sjetite se Prvog svjetskog rata i jedne apsolutno blokade, recimo od Srbije, tako da u tom periodu nisam slučajno uzeo ovaj primjer. Srbije nije imala nikakve informacije šta se dešava u njenom okruženju. Sjetite se i 1999. godine kad je bombardovana SRJ, odnosno Srbija, da ste vi imali potpuno oprečne informacije, odnosno netačne informacije o događanjima na Kosovu i Metohiji. Dakle, nije se radilo ni o kakvoj humanitarnoj katastrofi, nego se jednostavno radilo o interesima i ciljevima NATO pakta da se ovaj prostor, da se sa tim prostorom zagospodari. Danas ne može da očekuje niko onaj ko je planirao ove događaje, a to je, dakle, SAD i Britanija, niko ne može da očekuje da se dobije potpuna informacija o događanjima, ono što se radilo, recimo, od početka 2000. godine, odnosno 2008. 2014. godine, što se dešavalo u Donjecku, što se dešavalo u Odesi, što se dešavalo u Mariupolju. Vi imate niste imali nikakve, dakle to je potpuno odsustvo informacija. Naprotiv, mogli ste da imate informacije takve koje su sa negativnim predznakom kad je u pitanju Rusija, dakle sve negativno, sve ne. A sada, kad su počela ova dejstva, na kraju krajeva ove operacije, da je bilo iole malo pameti, a očito da je nema, da se prihvatio bio kakav predlog Rusije, da se nađe rešenje, da se izvrši neutralizacija Ukrajine, da se reši problem denacifikacije, da se reši problem jednog ugovora Minskog, drugog ugovora Minskog, od toga vi niste imali ništa, naprotiv, u kontinuitetu je trajala priprema za ovo što se danas, što je počelo 24. februara i što danas dana traje. Mislim da Zapadna Evropa nema apsolutno ni približno one informacije. Tek se po neki poslanik, tek se neko u Kongresu ili u parlamentu SAD-a oglasi, Senatu, oglasi sa nekim informacijama da li će da finansiramo tako rat. Ne. Evo ga recimo čovjek koji je sada vlasnik Twittera, on nije besplatno ustupio svu svoju tehnologiju Ukrajincima i na Medvedevu primjedbu da će to imati svoju cenu, on je rekao, pazite ironično, primio sam k znanju. Dakle, apsolutno ga ne dotiče to. Dakle, izostavite apsolutno bilo kako, retki su primjeri. Imate toliko divnih govora Zapada i čak su pre 7 godina su otkrili tok operacija koje vode za destabilizaciju evroazijskog dela sveta. Prema tome, to ništa nije novo, to traje. E sada, ako to povežete sa ovim stanjem u Evropi su pokušaj pukotina da se dese, ali Amerika i Britanija neće nikada dozvoliti približavanje Rusije, čak ni u ovom vremenu, iako Nemci pokušavaju recimo da to urade, približavanje Rusije i Nemačke, to je bi bio jedan izuzetno dobar spoj. Neće dozvoliti nikako približavanje Francuske i Nemačke u smislu upravljanja nekih oružanih snaga i odbrane Evropske unije. Dakle, oni, ali pazite, Zapad ne tretira Evropu kao Evropsku uniju, kao celinu, on separatno deluje prema svakoj državi i tako se ponaša. Dakle, to je taj sistem, da li ovde zavadi, pa nema ovde zavadi, nego jednostavno uzimaju pod svoje jednu zemlju, obrađuju je, pridobiju je i tako vladaju sa njom. Ovo što se sada dešava sa prebacivanjem, prebacujemo to, nikako to da vidimo i malo se o tome govori o prebacivanju nuklearnih snaga naoružanja u Rumuniju. Pričat ćemo, da. Pa čak je, pazite, i Rumunija sad se priključila i Bugarska tom aspektu, da to je vrlo opasno. S jedne strane imamo prebacivanje, s druge strane Borelj je rekao da odluka o pregovorima sa Rusijom je na Ukrajini, pa vidjet ćemo kako će Ukrajina odluku onda u tom smislu dodati. Nastavit ćemo, evo samo da pogledamo. Borelj lavira, on je, čas je rigidan prema Rusiji, čas ublaži svoje akcije. Gledamo sada ispovesti civila, pa nastavljamo razgovor. Это было в 9 часов где-то утра, начало 10-го. Был прилет, воронка вон, и сразу и выбили окна у людей. Пострадавших нету. Просто люди все в шоке от этого. Вот. Я стояла как раз на кухне, и вот это вот выбило вот это вот волной, вот это вот стекла, все повылило. У народном снимку о гранатировании школы. Когда освободили наши ребята эту местность, вот тогда украинские войска начали стрелять и по поселку. У нас был прилет ракеты радиоуправляемой, там, где находится жилой сектор, там, где живут мирные люди, там, где у нас на сегодня тренировались дети. В это здание, где тренировались эти детки, прилетело 2 снаряда. Evo, videli smo ispovesti civila, ali nastavit ćemo malo priču prosto i o izvještavanju zapadnih medija koji smo počeli malo pre. Pa znate kako, zapadni mediji imaju isključivo jednu centralizaciju vesti koje dolaze iz Rusije i one su negde cenzurisane. jako bitna i važna stvar za Beograd, za Srbiju i za Balkan jeste što je juče potvrđena vest da dolazi u Srbiju Russian Today. Mi smo svedoci da neke zapadne televizije i zapadni portali i novine u Srbiji otvorno na dnevnom nivou posebno imaju rubriku koja praktično u fokusu svih tema, ne unutrašnje politike, ne unutrašnje stanje u zemlji, nego samo bave Rusijom na jedan jako ostrašni način i na jedan način gde se dezavuiše, odnosno dezinformiše stanovništvo sa nekim pričama oko Rusije. Da li je to lažni Putin, da li je Putin projekat globalizma? Da, opet postoji ravnoteža. Znači, postoje mediji koji, između ostalog i naša emisija se bavi situacijom u Ukrajini i ovim svim dešavanjima, tako da postoji ipak ta mogućnost da ljudi čuju jednu i drugu stranu. Da, vi ste među retkim televizijama i emisijama koje su istrajali i koje na neki način su otvorili, da kažem, prozor gde nisu ostrašćeni, ali daju i neke informacije kroz neke YouTube video priloge, ali kroz neke informacije gde se na jedan krajnje nepristrasan način informiše stanovništvo šta se tamo zaista dešava. Jer Ruska federacija i ruska vojska nije nikakav izvršila genocid, niti pokolj u Izjumu ili ne znam, nekoliko lokacija gde im se imputiralo. To je isti scenarij kroz koji je prošao srpski narod od Markala do Račka i koji imaju za cilj da stvore jedan antagonizam, jednu mržnju i jednu potrebu za revanšizmom. Najbolji i najflagrantniji primjer jeste Srebrenica, gde je došlo do pokolja 3627 civilnih žrtava, mahom žena, dece, staraca, gde niko za takve zločine koji imaju elemente genocida nije odgovarao, a gde se punoletno stanovništvo stradalo na žalost i gde se desio neki zločin sa strane srpskog naroda, ali od strane pojedinaca, gde je to dobilo neku metamorfozu i bukvalno je to sad ekvivalent pokolja genocida nad srpskim narodom u Jasenovcu, gde je najmanje milion Srba mahom ubijeno zato što su samo bile pravoslavne vjeroispovesti i zato što su bile Srbi. Da, evo sada mnogo pametniji ljudi su rekli da u ratu prvo što strada jeste istina, da, i iz tog ugla zaista je jako teško izveštavati objektivno, bez obzira što se verovatno svi trude da imaju prave informacije. U eri mobilnih telefona i malih kamera dolazi se zaista do snimaka kakvi su ovi koje mi puštamo, ispovesti i civila koji nam dočaravaju tu atmosferu sa fronta, ali postoji dosta i zloupotreba. Kako napraviti tu selekciju, šta je zaista pravo, šta nije? Pa, mislim da objektivno novinarstvo podrazumeva da se dobije jedna druga strana. Dakle, poznato je da kada se prikazuju scene sa civilima, to je sigurno jedan realan odraz situacije na terenu, ali ako se to pripisuje jednoj strani, a te scene pogađaju posebno emocije. Tako da, recimo, kad je bila jugoslovenska kriza, francusko javno mnjenje je bilo nešto više naklonjeno srpskoj strani. Međutim, negde... Ali nikad je postala oko cenzura, znate, vi prosto imate, ukinuti su ruski kanali. To je zaista veoma radikalan potez u tom smislu. Jeste, pa, apsolutno. Želi se pomeriti granica objektivnosti. Želi se pomeriti granica objektivnosti i optužiti druga strana. Bilo, recimo, kad sam spomenuo Francusku, ali samo da ovde na domu, to se izučavao, ja sad kad sam to istraživao, 1993. su nejednom krenule. Dakle, bilo je prilično izbalansirano javno mnjenje u Francuskoj, dobilo je, naročito kada je bio rat u Hrvatskoj. Međutim, 1993. godine su krenule scene o koncentracionim logorima koje drže Srbi i o masovnim silovanjima. I posle toga se prelomilo više javno mnjenje. Dakle, to su poznati metodi. U ovom slučaju je specifično što je ruska strana potpuno isključena. Ona je potpuno isključena da može da daje neke slike, neke informacije. Onda se postavlja pitanje, ako vi imate stotine i hiljade kanala u Evropskoj uniji, šta bi to značilo da mogu ljudi pogledati, eto, i jedan takav kanal. Dakle, ovde dolazimo do toga da u realnosti slika slobode medija, imamo slučaj sa Trumpom i sa izborima republikanaca. Dakle, prosto se čini kao da neka nevidljiva ruka usmerava tok i daje sugestije za obične građane. Recimo, sad u Francuskoj, koja je možda najslobodnija zapadna zemlja i po pitanju rata u Ukrajini je veliku pažnju imao jedan film sniman u vezi zapaljenih ljudi u Odesi. I to je pogledalo 10 miliona ljudi. To je nešto strašno. Pazite, mnogima je to proletelo kad je bilo. I sad vi kad snimite film, kad akcentujete, to je sasvim jedna druga situacija. Tako da čini se da ruska strana nije previše. Mi ovdje znamo, tradicionalno Rusija je omiljena, ali nema ona baš nešto medija i jedan soft power pristup, kakav bi mogao da ima. Sigurno da ovo što je gospodin rekao iz Grčke, pazite, Grčka, većina evropskih zemalja su veliki dužnici Ruskoj imperiji i Ruskoj i Sovjetskoj državi. Recimo, manje je poznato nama, ali Grcima je poznato da su oni vekovno ropstvo pod Turcima okončali kada je, to i Njegoš opisao u Gorskom Vjencu, kada je Rusija objavila rat Otomanskoj imperiji i nakon Jadranski mir Grčka je dobila nezavisnost. Pre toga, ruska flota je zajedno sa britanskom kod Navarina potukla u jednom od najvećih pomorskih bitaka. I svaki Grk kad se seti jeste da je Lord Byron kao dobrovoljac poginuo, kao običan čovjek, pod ruševina Minusilgija. Jeste da je pokolj na Hiosu, jedno od najvećih umetničkih slika koja je tada bila u vreme romantizma Delacroa, francuskog umetnika. Ali su to činovi individua. Samo je ruska država poslala svoju vojsku da ratuje sa Otomanskom imperijom i Grci znaju da svoju nezavisnost duguju Rusiji. Isto to znaju Bugari. Svi znamo da su... Isto to znaju i Rumuni. Ali onda ocenjuje li ti to kao utjecaj medija? Vidite, Čehoslovačka. Pa Čehoslovačka je svu svoju slobodu dugovala Sovjetskoj Rusiji i sklopila pakt sa njom i sa Francijom. Dakle, kada se malo bolje pogleda i akcenat ovih globalnih medija, da se ta istorijska sjećanja potisnu u drugi plan i da se stvori neka slika da su Rusi nezazlikovci. Da se izbriše iz sjećanja kao manje važno. Putin o značaju o ulaganjima u nauku, pa nastavljamo. Кстати говоря, хотел бы, как в таких случаях говорится, выразить слова благодарности представителям бизнеса, которые принимают участие в организации мероприятий подобного рода. И первая часть его прошла при поддержке представителей наших компаний. И вот эта часть тоже. Так что вот они точно совершенно услышат то, что я сказал. Им низкий поклон и слова благодарности. Спасибо большое. Действительно важный для нас вопрос, потому что мы со своей стороны тоже рады продолжить заниматься этой работой. Макет – это только первый шаг. Форумы Росмолодежи – это не разовые события. Мы не разъезжаемся там только по домам, мы забываем друг друга. Мы этой командой, с которой работали дальше, как постсопровождение форума Росмолодежи, будем тогда прорабатывать эту концепцию дальше совместно с региональной властью. И надеемся, что удастся увидеть всем работающим и заселенным радостными людьми этот центр. Мы тогда двинемся дальше. У нас есть молодые ученые. Анастасия занимается студенческими научными исследованиями. И в десятилетие науки и технологий мы очень рады тому, что у нас такое десятилетие идет. Мы не можем не обсудить эту тему. Анастасия Заверткина. Настя, пожалуйста, тебе слово. Владимир Владимирович, здравствуйте. Меня зовут Анастасия Заверткина. Я студентка Череповецкого государственного университета, город Череповец, Вологодская область. Я занимаюсь изучением фиторемедиационного потенциала высших водных растений Вологодской области. Какого потенциала? Фиторемедиационного. Да еще раз, начни сначала. Фиторемедиационного потенциала. Так. То есть способности растений аккумулировать тяжелые металлы и другие загрязнители из воды. По уже проведенным исследованиям мы установили, что частуха, растение, взятое из естественных мест обитания Вологодской области, способно очищать воду на 99% от меди, на 91% от свинца и при этом сохранять жизнеспособность. В будущем мы планируем совместно с преподавателями Череповецкого государственного... Она это все кушает, наверное, да? Да, она все это аккумулирует. Молодец. Совместно вот с преподавателями моего университета, где я учусь, Череповецкого, и молодыми экологами города Череповца создать биоплата, инженерное сооружение для очистки воды в реках Вологодской области с помощью растений. И я занимаюсь вот такой деятельностью благодаря студенческим научным обществам. И мы, молодые экологи, готовы решать реальные задачи от крупных производителей, предлагать новые идеи, технологии. И в связи с этим меня интересует вопрос. А какие проекты будут реализовываться по привлечению студентов профильных специальностей в научную работу по вопросам экологии? И как в будущем будут поддерживаться студенческие научные общества? У меня сначала вопрос. А это ваше растение не разрастется потом так, что мы не будем знать, что с этим делать? А как лопухи некоторые растут, потом... Мы проводим исследования и сделаем все возможное, чтобы это не разрослось. Это самое главное, что мы берем растения из естественных мест обитания, которые там же произрастают. Это не будет интродукцией. Понятно. Да? И, то есть интервенции не будет, да, со стороны? Нет. Ну, здорово. Ну, садитесь, пожалуйста. Ну, во-первых, хочу отметить, что у нас молодых исследователей становится все больше и больше. Что очень радует. У нас 40 с лишним процентов ученые моложе 40 лет. И такого у нас давно не было. У нас было старение тех, кто занимается наукой, а сейчас, наоборот, идет омоложение кадров. И это очень хорошо. Существует много направлений поддержки молодых ученых. И вот мы в прошлом году, по-моему, в Сириусе, в Сочи, обсуждали это на форуме молодых ученых. И выработали соответствующие меры поддержки. Это много всяких направлений, включая, конечно, и обеспечение молодых жильем, молодых исследователей. У нас существует, как вы знаете наверняка, целая система грантов. И поддержки через эти гранты. Причем они разного совершенно уровня. Ну, конечно, основные средства идут, наверное, по соответствующим фондам и через президентские гранты. Но там имеют место быть конкурсные комиссии, отбор соответствующих проектов. Вот по этому направлению нужно идти. И я имею в виду ту важность темы, которой вы занимаетесь, конечно, буду иметь это в виду и коллегам своим подскажу, так, чтобы и у вас уже появились дополнительные возможности для реализации вашего проекта. Конечно, он очень нужен, сомнений в этом нет. Главное только, чтобы не навредить ничему. Повторяю, чтобы это не разрослось до невиданных размеров. Такое бывает, вы знаете наверняка, да? Потом мы не знаем, что с этим делать. Нет, это не шутки, правда. Но если это все на хорошем, высоком профессиональном уровне, то, конечно, в высшей степени востребовано. Я вам рекомендую обратиться к этим элементам грантовой поддержки, а со своей стороны постараюсь вас поддержать. I da sad, ako govorimo o tome, pričali smo da li je strateški jedan od ciljeva Rusije da ulaže u taj soft power, rekli smo da možda tu ulaganja nisu prevelika. S druge strane, u naučna istraživanja, bilo da je u pitanju ekologije, evo sada i ratna industrija, Ruska federacija dosta novca ulaže, je li tako? Veoma to, pogledajte šta su oni uradili, samo recimo na području poljoprivrede. Oni su nekada zavisili od uvoza gotovo osnovnih prehrambenih proizvoda, pogotovo pšenice. Sada su najveći izvoznici pšenice, ali ovo radio je ovaj jedan podatak da mladi naučnici koji su došli do biljke koja prečišćava, dakle, na hranu, odnosno prehrambene artikle od bakra, od olova, od svega toga, s tim što je opasnost te biljke, kao kod nas ova aronija koja sada pravi silne probleme ljudima koji su osjetljivi na, koji su alergični na taj prah njen, dakle, što ukazuje, kaže Putin, da se ta biljka previše ne razmnoži jer nije svuda dobro da je ime i tako dalje. Dakle, ovo je prilika da kroz ove teška vremena, kad su ratna vremena, da se Rusija umjesto da kljokne, par kraju krajeva Kalašnjikov je proizveden onda kada je najveća kriza bila u naoružanju u Drugom svjetskom ratu, onda takmičenje među mladim naučnicima ko će da izmisli najbolji automat, najefikasniji automat. Ima jedan lep film o tome koji je prikazan kako se... A ovo je tek prilika da se okrenu sebi, da ne zavise od zapada, jer su veoma zavisili od zapada, pogotovo kad je u pitanju naoružanje i to ono sofisticirano, da se vrate sebi, a imaju potencijal neverovatan ko je bio u Moskvi u Lomonosovu, ja mislim da može samo da bude iznenađen, ne samo, nego kad uđe unutra, imao sam prilike da budem, da razgledam malo, ali kao član delegacije niste imali komociju da po sopstvenoj želji gledate. Prema tome, ovo je, em što je teška kriza, ona rađa nove mogućnosti, nove potencijale, a Rusi su se okrenuli sebi. I ne samo to, oni su u teškim odnosima sa Zapadom. Malo pre smo govorili o protoku informacija. Dakle, svaki rat podrazumeva zatvaranje dotoka realnih informacija. To svaki rat. Zapad se bije za javno mnjenje. Kad bi javno mnjenje Zapada znalo za tokove rata i za ono što su radili Ukrajinci, potpuno bi druga priča bila. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, ako ne ide ovako, dakle imamo dovoljno umova, a Rusija je apsolutno zemlja koja je dala velikane i u nauci, na kraju krajeva da pomenemo Gagarina, da pomenemo neke druge stvari, satelite, gde sada Amerikanci ne mogu da se vinu, dakle, u svemir bez ruske pomoći. Da, i tu ste dosta toga možda i u ovoj novijoj istoriji promenilo. Evo, možda Dragan kao čovjek koji je u nauci sve ove godine možda da prokomentariše tu promenu, recimo, Ruske federacije od 99. pa do danas, gde se čini da je zaista to ulaganje u svakom smislu te reči, kada se kaže nauka u svim segmentima, dalo ovakve rezultate. To se uvijek isplati, je li tako? Pa da, ja sam 4 puta boravio po 20-ak dana, mesec dana u Rusiji. To su bile čitave turneje. Mi smo išli između ostalog i brodom, kao Titanic, neki brod, Volgom, i onda ona ima te rukavce i to su fantastična prostranstva i to su bili naučni skupovi više dimenzionalni, znači nekoliko univerziteta, to je 1000 ljudi, rektori, dekani, strani profesori i oni prilično odgovorno rade. Recimo, ja sam bio i na nekim drugim, pa i na ovim našim i onda to, ne znam, otprilike. Ovde se radi prilično ozbiljno i tamo je ta sinteza, rekao bih, nemačke škole, znači red, rad, disciplina, koja postoji, ali ima i taj slovenski šarm. Tako da oni naročito u tehničkim naukama su odgovorni i u ekonomskim naukama, već društvene nauke, to je stara praksa, nisu toliko koncentrirane, ali su i one bitne. I to je jedna privreda koja napreduje. Moje skromno mišljenje, i ne samo moje, da je taj rascep 90-ih, kada se jedan mali broj ljudi obogatio preko noći, koji je došao do velikih finansijskih sredstava, onda je Jeljcinova administracija, pošto država je bankrotirala, doneo odredbu da oni pozajmljuju pare državi, pa su kao hipoteku davali rudnike. I taj ožiljak je ostao do dan danas. On nije izlečen. I epoha Vladimira Putina kao jedna epoha je uzleta, ali on se postepeno i odmereno, da kažem, na kašičicu obračunavao sa tim. Dakle, tajkuni, država i narod. I vi imate u Rusiji socijalna pitanja da su sređena, recimo, za razliku od Zapada, i tamo imate na univerzitetu slike tetkica, domara, kuvara, koji su izabrao kolektiv. I oni se slave, imaju počasti kao i ovi. Dakle, nije da su ovi dole, nego pokušava se jedan human način ta hijerarhija izgladiti, ali se ipak zna ko je glavni, hijerarhija je jasna. Međutim, odnos među ljudima nije otuđen. Ja sam vidio tu jednu toplinu i oni kad komuniciraju, oni vam kažu puno ime, prezime i nadimak. Kad međusobno komuniciraju, naravno već ako onda imaju nadimak. Dakle, to su ljudi koji nisu otuđeni, ali mislim da ostaju veliki problem ruskog društva. Ta šaka tajkuna koju vi ne možete da vidite, vi ne znate gde su oni. Oni nisu u gradskom prevozu, oni nisu tu. Oni imaju jedan paralelan život, oni su uglavnom okrenuti Zapadu, obrću ogromna sredstva i preko njih su zapadne strukture uspele da se ukline, tako da običan narod nije njima naklonjen, ali je administracija postigla tim socijalnim merama da nema gladnih, nema odbačenih. Međutim, sigurno kad bi se deo potencijala koji tajkuni, ja ću samo da kažem za kraj da su date neke velike ovog obraćanja, ne mislim emisije, naravno, date su odrednice, ta čuvena odrednica u februaru 2020. o visokom oporezivanju sredstava iznetih u inostranstvo, ali do tog trenutka je 3000 milijardi dolara izneto. Zamislite da je samo oporezivanje bilo 10%, pa 300 milijardi 10%, a koliko bi se manje iznelo. Prema tome, sada postoji jedno kritička je odnos u Rusiji. S jedne strane, ljudi su zadovoljni vlašću i u ovom ratu što je donela odredbe o referendumu, o mobilizaciji, o relativnim uspesima. Međutim, u drugom planu postoji i nezadovoljstvo. I to je jedna klackavica. Moja je procena da dalje operacije mogu da okrenu stvari na jednu i drugu stranu i to znaju zapadni centri moći i pokušavaju Rusiju da iznure i da dovedu do unutrašnjih nemira koji za sada nema ni tragova od toga. Kad smo već o centrima moći, da pogledamo naredni okrugli sto, u stvari, da kažemo, o Americi, Rusiji, njihovim uticajima. Наш круглый стол посвящен влиянию американских выборов на актуальную глобальную повестку, на дискредитацию традиционных ценностей, сложности распространения объективной информации, а также мы поговорим о возможности расширения альтернативного информационного пространства. Сейчас, вот, как вы знаете, патриарх рассказал о том, что 50 семей православных американских хотят переехать сейчас в Россию. Yeah, traditional family values in America. Well, basically, I think what's happening is that there's this sort of worldwide revulsion against this crazy, it's demonic. I don't think there's a better word. You can't call it liberal. You can't call it progressive. It's just all out bad. Moral and sexual and other things that are happening. And there's a worldwide revulsion against it, and what you see happening in Russia is just a realization of how bad it is, and I don't think the Russians actually realized what they were dealing with even a few years ago. I'm a huge optimist in terms of what can be done in the information space in the West, speaking up for what's good and right and true, you know, I keep telling my Russian colleagues, first of all, you're completely wrong about all that. And secondly, you really got to stand up and do something, because you are basically one of the few places in the world where people can really speak this stuff freely without suffering consequences. And people are interested in Russia. All eyes are on Russia. People realize it's an emerging Christian civilization. And that matters enormously to Christians around the world. And yeah, so I hope they do. So that would be my, you want to? Jest местный депутат и есть национальный депутат. То есть местный депутат, он представляет общину при посольстве и консулате. Это очень интересно, потому что он решает все жизненные вопросы. И у него есть, например, связь с депутатом, который представляет общины за рубежом уже в Национальной Ассамблее. Таким образом, он тоже вот может повлиять, потому что он может обратиться напрямую, он может задавать вопрос, который обязательно должны будет обсуждаться в Национальной Ассамблее публично. Мы избираем, принимаем участие в избрании сенаторов. Это тоже очень важно, потому что тогда вот это вот напрямую мы можем вот влиять хоть немножко. Такая радикализация мира. I have several specific examples of where the Western media has taken photographs of the carnage after Ukrainian bombings in Donetsk, and the next day, La Stampa in Italy and the New York Post specifically have placed those pictures without accreditation, stealing them from the actual photographers, put them on their front page under the headlines, Russia attacks Ukraine. This is literally the opposite of the truth. You know, it is not just a lie, it's a damn lie. But it's changed a lot, okay? If it's 5 years that I've been here, it's getting better and better in Moscow all the time. It's so safe. You don't know how safe it is. When I go to New York, it's not safe. It's terrible. You've got grubs, you got guns, stuff like that. And in Moscow, I can go on the bus. I can get a metro. No problem. People let me sit down. You know, I'm getting older, so they let me sit down. And in New York, nobody does that. I mean, it's just a lot of nice. It's very safe. I'm a mother of three, and one of the reasons that I'm here, even though you can tell I'm probably to a random American, I'm just as American as anybody else. Для стандартного американца я, в принципе, звучу как американка. Именно почему я здесь, в России, это из-за моих детей. I'm here because of my children. And America of yesteryear is not the America that I was given today to raise my children. Америка, которая была тогда, когда я росла, это не та же Америка, которая мне предлагается сейчас для того, чтобы там воспитывать моих детей. I see the two problems as being America's traditional values unraveling and the tension between America and Russia. They will have to live through the deterioration of family values. Complete. I mean, if you take a look at what they're pushing in kindergartens and schools onto kids and families that don't want anything to do with it, it's actually quite horrible. And in fact, a lot of people who I interview list that as one of their main reasons why they do want to move, whether it is to Russia, or I had a couple that are moving to Romania, actually, from Canada. They want to move because they want to actually have a future for their children. The interesting part is 20 years ago was the opposite. People here in Russia were saying we want to move out for the benefit of our children, and now it seems to have gone the other way around. You said the good guy always wins. The fact of the matter is, most of the time the good guy does not win. It's only when the good guy grabs it and puts forth the effort and decides to engage in the fight that the good guy can win. There are a lot of good people in the United States. Ali je na pomolu neka nova revolucija, kako su rekli na početku ovog snimka, ili neka preraspodela moći, novi svetski poredak, kako god to nazvali? Apsolutno da će ova specijalna operacija na teritoriji Ukrajine, odnosno ove 4 za sada republike koje su predsjedinjene Ruskoj federaciji, imati svojevrsnu novu Jaltu, da kažem. Imaće novu podelu svijeta i svakako Srbija i balkanske zemlje trebaju da vrlo mudro i strpljivo da sačekaju tu podelu svijeta, gde su mi kao mali narod i teritorijalno i pobrojčano trebamo budemo mudri i malo da budemo po strani od ovog velikog konflikta, velikih, i da sačekamo svoje vreme i tu podelu karata po pitanju i Republike Srpske i održivosti očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. Smatram da su ovi procesi direktno će imati, da kažem, za posljedicu o budućem statusu, odnosno o, da kažem, vraćanju u ustavno-pravni poredak Kosova i Metohije u Srbiji i jednom jačanju i svih atributa koje treba da ima Republika Srpska i da se na neki način u nekoj perspektivi za koju godinu ili deceniju osamostali. Ovo jeste sad trenutno neki karakter regionalnog rata, ali on po svojim nekim atributima ima elemente i početka svetskog rata. Iz prostog razloga, zato što se on i finansira, on se i navodi, sateliti su tu pitanje. Da kažu da je ovo regionalni rat, ali da je sukob globalni. Apsolutno. To je tačno neka definicija njega. To može baš da bude neka prava, da kažem, definicija. Nešto što je interesantno, jedan američki portal koji tretira i bavi se nekim vojnim doktrinama u Sjedinjenim Državama, 1945, on je rekao da je prosek aviona u Sjedinjenim Državama 29 godina. Sjedinjeničke države će teško moći da pomogu Tajvan, a polako njihove rezerve vojne se i, da kažem, crpe i privode kraju i po pitanju Ukrajine, i samo ovi izbori u Sjedinjenim Državama i pokazuju po prvi put određenu krizu, određenu dilemu se postavlja i kod demokrata, a još više kod republikanaca, da se preispita da li treba do te mere i koja je cena, koliko treba da finansira se ova rat u Ukrajini. Jer ozbiljne su stotine milijardi dolara i evra su investirani, a sa druge strane nema nikakvih pomaka po pitanju tih ukrajinskih snaga, osim što, nažalost, imamo desetine hiljada mrtvih ukrajinskih mladića, vojnika koji su instruirani, koji su obmanuti kroz njihove medije, da je sve to tako u tom pravcu, da će oni lepo proći, da će vratiti se na Azovsko more, to će vrlo ići teško. I nažalost smo svedoci ovih dana nekih novih grobalja, da kažem, ukrajinskih vojnika, gde mi kao državotvorni narod, kao slovenski narod, kao hrišćanski narod, to sa jednom jako zebnjom i žalošću dočekujemo, jer ukrajinski narod i ruski narod nemaju ni u teritorijalnom smislu, ni u jezičkom smislu, ni u verskom, ni u krvnom smislu jedan od drugih bliži. To bi bilo kao kad bi danas Srbe sa Crnom Gorom posvađali i Bogu hvala, mislim da je Milo Đukanović jedna ružna prošlost u Crnoj Gori, da će Bog i da Zelenski i taj njegov, da kažem, establishment koji je produžena ruka Vašingtona, Londona, bude jedna ružna prošlost Ukrajini i ukrajinskog naroda. Da, evo, da prokomentarišemo još malo ovaj snimak što smo vidjeli, okrugli sto, o toj preraspodeli moći, odnosno uticaju, da kažemo, na svet kultura i uopšte načina razmišljenja koje nam dolaze. Da, jedan divan prilog koji je prikazan sada, dakle, započeo je tako da čovjek saopštava da na zapadu gotovo da apsolutno nema nikakvih informacija sa ovih fronta ili da ne kažem sa događanja u Ukrajini ili čak ono što su radili ukrajinske snage, to se prikazuje kao da su radili Rusi. Prema tome, to je ta manipulacija, klasična manipulacija u ratu. I na kraju krajeva neki dan je bio podatak na društvenim mrežama da je onaj voz koji je pogođen u Grdeličkoj klisuri prikazan kao da su ga Rusi, recimo, gađali i uništili. E sada, ovdje dva dela ovog lepog priloga je u tome kako je jedno vreme, dakle, ceo istok vapio za zapadom, kako je smatrao da je to, dakle, prava stvar, da se presele tamo. Sada zapad koji nudi mladim generacijama, o tome je napravljen osvrt, programe u školama gdje se nude, dakle, nije više muško-žensko, nego ima i po nekoliko kategorija ljudi, više ne znam ni kako se to zove, dakle, i neću da se opterećujem sa time, dakle, nakaradno učenje gde gubi porodice, gubi potpuni smisao. To nisu one tradicionalne vrednosti. Nisu tradicionalne vrednosti i sada ovaj skup koji je organizovan imaju prilike, dakle, i Amerikanci da kažu, dakle, jedna od njih govori, pa mi smo imali demokratiju gde smo mogli da biramo i čoveka za senata, ali sada kažu Amerikanci da je ovo vreme došlo da su prave vrednosti u Rusiji. Poštuje se porodica, vraća se korenima Rusija, čovečanstvo, vraća korenima hrišćanstva i onim pravim vrednostima, pa kaže da Zapad sada priželjkuje i ona devojka, mlada žena, jedna ima 4 dece i došla je u Rusiju da u Rusiji, dakle, odgaja svoju decu. Onda pogledajte kakav je to radikalan obrt u odnosu ranije što je bilo. A onaj čovjek dodaje da je apsolutno nesiguran kad se šeta po Njujorku i nije siguran da li će neko da ga vatrenim oružjem gađe ili će ga maltretirati u odnosu na Rusiju, dakle, bio i u Rusiji, u Moskvi, gde se slobodno šeta, gde mu ljudi, dakle, mladi ljudi mu ustaju u autobusu, ustupaju u mesta, jedan korektan odnos. Dakle, vraćaju se one stare vrednosti, tradicionalne vrednosti, koje Zapad pokušava na svaki način da ih potisne. Pravi se možda neka ravnoteža, naravno ne treba biti isključiv i u Njujorku, verovatno, nije situacija uvek kao što je opisana ovdje. Gledamo naredni video pa nastavljamo razgovor. All right, in the meantime, I want to go to General Jack Keane, get his reaction to all of this. General, you probably had a chance to hear what a lot of those congressmen, or the three of them, had to say about where things are going. Is there any doubt in your mind that if there is a change on Capitol Hill, that Ukraine should be worried? This sort of unchecked support would wane or be tested? Well, I think there's bipartisan support among the American people for the effort to support the Ukrainians in their fight for liberty and freedom. I think that'll continue in the new Congress. Certainly, there will be people, as there is normally, that will challenge spending, and also those who don't believe we should be there in the first place. But nonetheless, I think the overwhelming bipartisan support will continue, even if there's a switch from Democratic to Republican control. Just a couple of days ago, Leader McConnell, I apologize. If he becomes the majority leader, he just issued a statement that he wants to increase the aid to Ukraine, and he's criticizing the administration for it not being timely enough, something many of us have been critical of. So I think going forward, by and large, that support will continue. The only reason I mention it, General, you know, I've gotten into this before, but being the business nerd here at Fox, I mean, I report on all these countries, NATO countries, Western countries, who to a country are saying, you know, are hedging a little bit. And owing to the environment, inflation, and, you know, their bad economies, I can understand it. But does it worry you collectively? Well, listen, I've been pretty surprised by the European resolve and steadfastness here. By and large, they have stepped up. We're providing over 75% of the support, given that we have the stockpile of weapons and ammunitions. Many of them do not. But also many of them have stepped up, too, and actually cut to the bone. I mean, Poland is actually giving up tanks and fighting vehicles from their operational units. One of their leaders came and spoke to me in Washington about it and how steadfast they were in it. He said, General, the war that we knew we were going to fight with the Russians in years to come, we are fighting now, and the Ukrainians are doing all the fighting. That's why we're going to give them the equipment to help defeat that army now so we don't have to fight it later. And I think that's the basic principle behind what NATO is doing here. Let's end this war in Ukraine with the defeat of the Russian military that will set them back many years and deny them the strategic ambition that Putin has always had, Neil, and that's to retake some of the former Soviet republics that are now part of NATO. And that has always been the underlying concern. You know, General, I'm no weapons expert, so I'll always defer to you, but these Iranian drones or something like out of a science fiction movie. I didn't know they had the capability, expertise, where they got it from, anyone's guess. But they've been deadly. They've been lethal. The Russians have a lot of them. They've been using them with abandon. What do you make of them? Well, first of all, some of that technology they got from us when they shot some of our drones down, and they were, you know, able to obviously reverse engineer it and figure out how to do some of this. These are the same drones that they've actually used against Israel, the Hezbollah working it, and also the Houthis against Saudi Arabia. There's about an 80-pound warhead in this thing, in the nose of it, and it flies to the target. It can loiter while it searches for the target, and then the operator will designate it and fly it into the target, and then explodes upon contact. It's quite devastating. I mean, wow. The explosive isn't as large as some others that we have, but nonetheless, it is devastating. And I think this is another concern we have, is there's talk now that the Iranians are going to provide the Russians with ballistic missiles. The problem the Russians have, Neil, is they're running out of their cruise missiles and their precision-guided munitions per se. And their stockpile has been exhausted to about 80%, is what I'm led to believe. And they would normally just go ahead and replenish that. But here's the place where the sanctions are actually working, because many of the parts that they use to build these missiles come from imports. And also some of those parts come from the United States. And that's being denied them. So they can't replenish, and they're going to the Iranians to get them to compensate. And I think we should take a real hard nose, Neil, with the Iranians here. Walk away from the nuclear deal because of what has taken place here. Double down on the sanctions, not just the sanctions against the manufacturers, but the overall sanctions on Iranians. And let's step up and support the protesters more that have taken place now over 40 days, over 100 cities that are ongoing inside Iran by people who want their freedom. General, always good catching up with you and getting the latest on what's going on and the latest concerns you have about what's going on. General Jack Keane on all of that. Evo, mi smo već ovdje sada razmenili neke informacije, naravno podelit ćemo i sa vama. Ajde da počnemo onda od ovih dronova o kojima smo slušali sada, ali inače to nešto što se u posljednje vreme spominje, iranski dronovi. Jesu li oni zaista takvi kao što se predstavljaju, sve moguće ispade? Pa nisu sve moguće, ali su vrlo efikasni i videli smo, bili smo svedoci prošloj godini da je i Nagorno-Karabah praktično odlučujući bilo ishod rata je doveo bukvalno te, da kažem, bespilotne letelice i dronovi. Azeri i Azerbejdžanci su zapravo samo šiti, ali turskog porekla. i oni su investirali u prostu tu svoje neke bezbedonosne, da je kaže, taj neki kapacitet i odbranu, i Turci su tu normalno imali svoje neke geostrateške i interese i podržali su ih u tome i oni su se vrlo efikasno pokazali. Vrlo indikativno da je Turska ovdje naoružava, a to se nije desilo, da kažem, baš pre par godina, nego da je se desilo u ovoj baš tekućoj godini ove specijalne operacije. I to pokazuje da Turska vodi, da kažem, na dve stolice, da kažem, svoju politiku, gdje ima vrlo korektne odnose prema Ruskoj federaciji, a sa druge strane vrlo intenzivno sarađuje vojno sa Ukrajinom. I ti bajraktari su u početku pravili probleme, da kažem, ovom, da kažem, 4 regiona, odnosno ruskim vojnicima. Vidjeli smo sad da ovi šahovi, bespilotne letjelice i dronovi iz Irana su vrlo, vrlo prodorniji, vrlo teže se... Koja je njihova prednost u odnosu na bajraktare? Pa njihovi imaju, da kažem, bolju bojevnu, da kažem, efekat. Prosto manje imaju oscilacije u samom nekim numerisanim ciljevima, željenim ciljevima gdje treba da se pogodi meta. Teže se, da kažemo, metaju, ali šta je mana, da kažem, tih šahova, što se praktično to nije autonomna, da kažem, proizvodnja Irana, već on dosta zavisi i od Slovačke, i od Kine, i od Sjedinjenih Država, od nekih segmenata delova do samih motora. Sklapa se sama, tako? Apsolutno, sklapa se. Ona jeste pamet inženjera i vojne industrije Irana, gdje pod sankcijama oni moraju da se dovijaju, da prave svoju neku, da kažem, odbrambenu doktrinu ratovanja, jer bukvalno nakon Ukrajine neko ko dolazi na sljedeći, a pre Sirije dolazi Iran, nesumnjivo, na tapet SAD-a i NATO-u. I nešto što je jako bitno, a što će se vrlo brzo pojaviti na ukrajinskom, da kažem, ratištu i ovoj specijalnoj operaciji, jesu vrlo interesantne bespilotne letelice i dronovi koje autonomno proizvodi Ruska federacija. Kad smo već spomenuli Iran, jako interesantno... Su ti dronovi upotrebi ili... Oni nemaju konvencionalnu još uvijek upotrebu, ali vrlo brzo će dobiti konvencionalnu i serijsku i proizvodnju i konvencionalnu upotrebu, i oni će zaista biti jedna najnovija, da kažem, generacija... Kakvi su to dronovi? Pa, kako da kažem, mislim, to su dronovi koji su nova generacija. Kao što je, recimo, supersonična raketa, nešto što je 10-15 godina unapred u odnosu na sve NATO zemlje. I to je baš ono što je kupila vreme i Putin i Ruska federacija od agresije na Donbac i ubijenu decu, i gdje je na neki način Rusija bila na neki način i bespomoćna i bila vezane ruke. Ona je iskoristila to vreme da ojača svoje energente, da ojača svoje neke tokove, ne samo ka severu, nego i ka turskom takozvanom toku i prema Iranu. Podsjećanja radi, u Iranu nisu uvedene sankcije 2012. samo iz razloga zato što su oni jačali i radili na svom nuklearnom potencijalu. Ne, nego zato što su oni takozvani TAPI projekat, to je gasovod koji je išao od Turkmenistana, išao je preko Afganistana, Pakistana i Indije, imalo za cilj da praktično na taj način se izvrši jedna dispozicija energenata, da ne idu samo u pravcu Evrope ili Evropske unije. I jedan jako interesantan podatak za gledalce jeste to da je Ruska federacija od 24. februara imala takvu trgovinsku razmjenu sa Indijom, koja će za par godina biti najmnogoljudnija zemlja i prevaziće, da kažem, Kinu sa brojem stanovnika. On iznosi sada 318%, uvećanost u odnosu na prethodnu godinu. Sa Turskom je 198%, sa Brazilom je 106%, sa Belgijom je 81%. Više nego prethodne. Da, više nego prethodne godine. Znači duplo, odnosno troduplo. Negde troduplo, negde duplo, negde za polovinu. I ako dozvolite samo još da kažem, sa Španijom je vrlo interesantno, za 57% je povećena spoljno-trgovinska razmjena. Sve ovo govori i nije slučajno da se i Iran interesuje, i Argentina, i Alžir ovih dana je podneo zvanično, da kažem, apliciranje ka BRICS-u, i BRICS zaista od neke priče koja je imala simboličan karakter organizacija, uvaženi profesor i doktor Dragan tome mnogo više zna, zaista sad dobija jedan, da kažem, unipolarni, da kažem, projekat i jednu, da kažem, ulogu, gde se sve više zemalja ka njemu interesuje. Same arapske zemlje, Saudijska Arabija i također određenu, da kažem, i simpatiju i interesovanje kad njemu, da kažem, izrazila, a recimo Indija za koju godinu će biti i prva svetska metalurška sila u svetu. Ona je trenutno peta ekonomska sila i ona je prošla u toku ove godine ekonomiju Velike Britanije. Ima intenciju da će za koju godinu biti treća privredna sila u svetu. Tako da nije čudo što Ruska federacija se, pored vojne te saradnje sa zemljama iz Bliskog istoka i sa Dalekog istoka i sa azijskog to nekog kontinenta, sada i orijentiše u smislu naftovoda, gasovoda, i to su zaista jedne... Orijentiše se i Ruska federacija, ali koliko smo shvatili i te zemlje se orijentišu ka BRICS-u, postoji interesovanje. Obostrane, da kažem, interese, a oni, sve te zemlje su slobodarske zemlje i one ne žele hegemoniju Sjedinjenih Država. Gledamo sada Vladimir Putin i Srbi, naredni snimak se zove. Владимир Владимирович, я только вернулась из Сербии, вчера прилетела, где выступала перед общим собранием Сербской академии наук, куда меня год назад избрали иностранным членом. Я встречалась с епископом Бачским Иринеем, я выступала в Сербской Матице, я провела очень много встреч и делала очень много выступлений. Если бы вы знали, как сербы смотрят сейчас с надеждой на Россию, как они ждут, что Россия не свернет с этого пути, не пойдет на компромисс, выстоит в этом экзистенциальном противостоянии не только по Украине, а, как вы неоднократно говорили, это столкновение разных проектов будущего человечества, особенно христианского мира. У них история без всякого нравственного целеполагания. Мы же идем вперед, не тащим средние века, но с сохранением традиционных ценностей. И я передаю вам вот этот поклон от сербского народа, от сербских академиков, седовласых ученых, которые пережили отторжение Косово, распад Югославии, все-все-все. Я очень благодарна вам, что в начале своего выступления говорили о непрерывности истории, как она есть, и поэтому необходимости изучать ее как единое целое. Ведь еще Карамзин писал: «Все это нами сотворено, а значит наше». И вот наш народ пережил в течение жизни одной семьи, дед, отец, внук, меньше 100 лет, две насильственные десакрализации исторической памяти. Сначала все до 17-го, потом все до 91-го. И можно только дивиться, как же сильна еще эта историческая память, и как сильной вот этой силой стремления к единению, особенно перед внешним давлением, которое все-таки мы фиксируем сейчас. И я вот, пройдя со своей семьей опять со внуками «Бессмертный полк», поняла, что вот этот величайший акт национального самосознания, который демонстрирует стихийно выросший бессмертный полк, говорит о том, что не хороните Россию преждевременно, наступит день, и он настал, она восстанет из него гроба и потребует назад свои права. Владимир Владимирович, вот об изучении и преподавании буквально два слова, и популяризации истории. Я пыталась своим внукам 7-11 лет купить маечку с каким-нибудь русским богатырем, персонажами русских сказок, Ильём Муромцем. Там. Только Бэтмен, Спайдермен в детском мире, монстры всякие. Причем они неплохие, эти Спайдермены и Бэтмены, они там, как правило, за хорошее выступают. Но почему этого нет? Мы говорим о безграмотности нового поколения. Почему в детских садах заранее нет настольных игр, где бы огромная наша страна была, где можно понять масштаб территории, масштабы линии фронта, где можно знать о Куликовской битве, о Дмитрии Донском, об Александре Невском. Это нужно делать с детского сада. История и философия, я 30 лет бьюсь над этим, чтобы внушить всем, это кузница мировоззрения человека и питомник его идеалов. И когда мы сейчас говорим о необходимости выстоять и опереться на единство, вот, общие исторические переживания, уважение к своей истории, вера, отечество, честь, долг, любовь – это единое целое, что делает из народного населения нацию, единый и преемственно живущий организм с целями, ценностями. Вот такой нации сегодня ничего не страшно. И, конечно, вот я бы хотела, чтобы историческое сообщество призвало производителей игрушек, детских игр, книжек, вот начинать вот это воспитание в легкой игровой форме с детства. Вы знаете, что делают украинцы в детских садах? Вернее, эти нацисты. Страшно передать. Но 4-летние девочки говорят: я вырую яму и набросаю туда москалей, засыплю землей. Ребенок даже не понимает, что он говорит. А мы должны учить другому. Владимир Владимирович, сербы просили передать вам низкий поклон. Знаете, за что? Они сказали, что нет больше страны, руководства и лидера с такой невиданной национально-государственной волей. Вот мы молимся за вас и за вашу волю вместе с сербами. Спасибо большое. Спасибо. Lep. Da, lep govor, zaista je pitanje i nekako nešto što se u našem narodu osjeća jeste ta povezanost, ne samo zbog toga što su pravoslavci i mi Rusi i Ukrajinci su između ostalog isto pravoslavni narod i onda se... Pa ovo je lep govor ne samo zbog toga, nego što ukazuje na ono što nam je sa zapada već, da ne kažem, decenijama govoreno i, a sada pogotovo se insistira na tome da se odreknemo istorije, da se odreknemo tradicije, da ne pominjemo to, dosta toga, da gledamo unapred i tako dalje. Pogledajte kako je... Koliko su bitne ove najizgled bezazlene stvari? Evo, videli smo ovdje i neke junake iz crtanih filmova se porede. Ali pazite ga, i to je propaganda. Vidite kako zapad nametne svoje vrednosti, pa svi gledamo, dakle, Batmana, svi gledamo ove koje kakve drangulije, to je po koje kakvim majicama. Neki dan sam u jednoj emisiji gledao gde je na dečim majicama neke satane, nešto i tako dalje, pa čovek koji je učestvovao u emisiji kaže što pre skidite to sa dece i kupujte joj, ako ništa drugo, kupite mu majicu bez ikakvih aplikacija. Šta vi vidite ovde kao problem? Da li u redu Batman i Spider-Man nisu satane, imaju oni zaista... poučna delovanja, isto se bore za dobro. Nego, da li ovdje je veći problem zato što ne postoji nešto drugo, nešto što smo učili kroz istoriju, odnosno ne postoji prostor za neke druge stvari možda? Pa ovdje treba razumeti da smo mi potpuno potisnuli našu istoriju. Mi smo mnoge sadržaje zapostavili. Mi smo počeli da ubacujemo udžbenike da otimanje dece i pretvaranje njihovu u janičare, da je to prilika da dete napreduje, da postigne neke velike visine u toj turskoj hijerarhiji. Dakle, nedopustivo je. Nedopustivo je. Vi sada imate mnogo takvih priča. Pogledajte šta se radi na zapadu, gde se proizvode kakva pića sa likovima, dakle, nacističkim likovima, što opet nema smisla. A s druge strane... A zašto se to radi? Šta mislite? To potiskuje se i menja se istorije. Menja se ona priča o nacizmu kao jednoj pogubnoj ideologiji koja je napravila, recimo, Drugi svjetski rat, gde je izginulo na milione i milione ljudi. Koliko je, dakle, ceo svet je bio uvučen u tu svetsku, recimo, kataklizmu, te ratne operacije, gde imate desetine miliona ne poginuli samo, nego i ranjeni, gdje je cena rata bila enormno visoka u odnosu na Prvi svjetski rat, koji zovemo i velikim ratom, zato što se preneo na ceo svet. Drugi svjetski rat je umnožio te detalje i sve to skupa, gde imate jednu ideologiju koja je apsolutno nakaradna, koja je bila protiv onih standardnih vrednosti koje su postojale. Pa ni danas ništa nije drugo, nego predvorje svega ovoga što se događa, gde vi namećete neku ideologiju o nekoj populaciji koja je bila navodno obespravljena, pa nam naturate da organizujemo ovde neku paradu, pa da im se ustupi neko mesto posebno u javnom životu i tako dalje, što je potpuno neprimereno i odudara od onih vrednosti koje neguje ne samo naš narod, nego svi narodi u svetu. Dakle, mnogo toga se promenilo. I ko pominje, recimo, mimo na nastavi istorije, Miloša Obilića ili recimo Kosovsku bitiju ili da je naučio neku pesmu, evo recimo Kneževa, Zakljet Kneževa večera, da znaju tu priču koja ima više dimenzionalnu jednu priču o tome šta je to, kakav je odnos prema slobodi, kakav je odnos prema agresoru, kakav je, dakle, kroz to da se i da se takva jedna priča... A kako inače, tumačite, evo, kratko što da prokomentarišemo, toliku podelu na globalnom nivou, pa imamo sada s jedne strane ljude koji ne vole Ruse, rusofobe, i s druge strane rusofile, kako kažemo. Znači, očigledno da je svet podeljen i ne postoji neka sredina. Ne postoji neka sredina. Pa rusofobija je negovana. Ona nije od juče, nije od prekjuče. Ona traje godinama. A ta rusofobija je, dakle, ako imate protivnika, ako je taj protivnik jak, ako je moćan, ako ima ogromne resurse, a ti su vam resursi potrebni. A rusofili šta oni vide? Izlaze svoje možda neke probleme kroz ovu situaciju ili kako? Pa rešavaju probleme, dakle neguje se taj. Zašto ja ne bi govorio recimo o Srbinu kao čoveku, dakle reč s koju sa ponosom treba da govorite. Evo navodim primjer, dakle istorija srpskog naroda, istorija Rusa je gotovo identična. Dakle to su stalno neke borbe, stalna neka... Stalno se pominju ti Napoleonovi ratovi, ono što su uradili tamo početkom 19. veka, ono što su uradili polovinom 20. veka, ono što smo mi uradili početkom 19. veka u prvom ustanku, ono što smo uradili u prvom svetskom ratu. Napazite, to je ep, to je priča koja, ja mislim da nije zabeležena. Ali evo, ne pričam samo o Srbiji, pričam na primjer i o Africi, evo sad, ali su to zemlje koje vide rešavanje svojih problema upravo u ovoj situaciji? Rešavaju, pa oni vide u Rusiji na neki način spas. Pogledajte, Rusija gde se god pojavila, Rusija ovoga momenta ima 1000 tona blokiranih žitarica i đubriva koje je planirano da se izveze u afričke zemlje da bi one poboljšale koliko toliko stanje. Te njihove žitarice blokirane u holandskim lukama, sad čini mi se da ima tu neki pomak da se oslobode ti brodovi i da se upute tamo. Dakle, zašto s jedne strane govorite da Rusija proizvodi glad u svetu i onda insistirate da se pusti ukrajinsko žito, a to nije ukrajinsko žito, nego je žito američkih kompanija, dakle da se pusti navodno ka siromašnim zemljama, a istovremeno zadržavate i to Rusija nudi besplatnu pomoć zemljama koje su u razvoju, koje su siromašne. Da li je to isti pristup problemu? Pa nije. Šta odgovara? Na jednoj strani optužujete Rusiju za izazivanje gladi, da ne dozvoljava izvoz žita, a pazite, Ukrajinci su od 10 do 20% od gabarita brodova koristili za promet naoružanja. I imate onu priču oko napada zajedno sa Englezima na rusku ratnu pomorsku, crnomorsku flotilu. Dakle, to je zloupotrebljena priča. Sada, ovoga puta se insistiralo da se isti tretman ima, da se dozvoli Rusiji da i ona izvozi, a mnogo je... Znači, teži se ka tim jednakim kriterijumima za sve. Sada, ona ima pristup prema zemljama, dakle, ona ne natura svoje način življenja, svoj model odnosa u društvu, ona im jednostavno bez ikakvog uslovljavanja pomaže. Šta radi to Amerika? Amerika prenosi oblik vladavine odnosa u društvu, dakle, kroz neke druge vidove delovanja u narodu. Eto, to je to. Evo, moramo da gledamo... To se samo spomenem, ja ću poslije. To se kaže, ovo je Natalija Naručnicka. Pazite, ona je jedan od vodećih ruskih i evropskih historičara. Ja bih preporučio, ima prevod njene, jedna od najznačajnijih knjiga Rusija i Rusiji u svetskoj istoriji, koju je objavila Srpska književna zadruga 2009. a predgovor napisao Sovenko Terzić. Dakle, to je žena koja razume velike istorijske sinteze. Dakle, vi imate događajnu istoriju, nominološki se nabrajaju stvari, ali ona je napravila jednu sintezu kroz više tih vekova i posmatrala moć velikih sila, veliki svetski poredak, i ona je zaista jedan ozbiljan mislilac. Ja sam zaista imao čast da prisustujem 2009. njenoj tribini, mislim da je Vladan Glišić i još par ljudi bili koji su učestvovali u njenom dolasku. Ona dolazi ovde povremeno, dolazi za sajmove knjige i tako dalje naše, i deo je našeg javnog mnjenja. Ona je sad imala jednu veliku čast da je postala pridruženi član Srpske akademije nauka, i ovde vidimo povodom toga obraćanje Vladimiru Putinu. I veoma je slikovito ovde, tako sam ja shvatila, verujem i naši gledalci, predočila da nije problem u zapadnim junacima, nego zašto ne postoje i ruski, ali tako, između ostalog. Da li ste primetili možda njene suze u očima kada je pričala i govorila o Srbiji i Kosovo i Metohiji? Gledamo sada Rogozin, da Rusija treba da ide do kraja, kaže, ili mi ili oni, pa nastavimo razgovor. Я 6,5 лет работал, во-первых, в аппарате правительства, точнее, правительства Российской Федерации, и имел дело, и лично знаком, и глубоко в курсе тех самых новых разработок. Часть из них по разным причинам просто не пошла в серию, и эти коррективы, они существуют, и до них сейчас мы даем возможность применить их средства. Это и, как я сказал, уже частные коллективы, раз их достаточно много, скажем так, 2/3 от тех, с которыми мы сотрудничаем. А треть – это коллективы разработчиков таких крупных корпораций, как Роскосмос, Ростех, некоторые другие. Ну, то есть мы со всеми взаимодействуем, мы со всеми директорами напрямую работаем, и там, где есть возможность помочь, внедрить, мы это делаем, конечно, безусловно. Evo, Rogozin je inače rekao da treba ići do kraja. Šta bi taj kraj treba da znači? Po čemu je značajan Rogozin? On formalno sada zastupa ovo kosmička dimenzija, dakle, ruski, to su elitne jedinice, i on se bavi time. Došao je u Donbas. To je jedna, ne mogu da kažem, to je jedna vladina organizacija, ali ono što je bitnije, evo, za naše gledalce, on važi u neformalnoj podeli karata. Uvijek imate ljude, on važi za tu patriotsku opciju koja je spremna da se ozbiljnije ide i da se realizuju strateški ciljevi Rusije. Ja sad neću imenovati, imate tu mekšu struju, i to imate u svakoj zemlji, u svakoj generaciji, imate te neformalne podele, to uvek interesuje istraživače, ali evo da kažemo da Rogozin predstavlja jezgro te patriotske opcije, i njegov dolazak u Donbas ima veliki značaj za novorosijsko javno mnjenje i za čitavu Rusiju, da je to garant da neće doći do nekih trgovina. Samo da kažem, ovo je vrlo važna rečenica. Nema ni jednog od nas koji nije negde, koji volimo Rusiju, koji ne vidi neku, ne možemo to znati, trgovinu potencijalno. To je čega se najviše plaše i ljudi u Novorosiji, i ljudi u Rusiji, jer pazite, Rusija ima kapacitet da uzme čitav jugoistok. Mi ćemo dalje pratiti situaciju, ali nema sumnje da je u široj eliti ima ljudi spremni, neki spominju, sad neću da kažem, ima tu je i Peskov, ima tu je i ova načelnica Saveta Federacije, Matvijenko i tako. Znači, imate ljude za mekše opcije koji su spremni da se napravi kompromis sa zapadnim silama i, recimo, žrtvuje deo teritorije. I otuda je odluka da su to 4 teritorije sastavni deo Rusije, i to zaista vrlo teško može doći do trgovine. Ali, kažem, Rogozin je taj koji ukazuje na kapacitete Rusije, njene kosmičke snage, ima 9 brigada i nekoliko samostalnih pukova koji uopšte nisu angažovani, i, kažem, njegov dolazak u Donbas ima veliko ohrabrenje među ruskim javnim mnjenjem da neće biti trulih kompromisa. Gledamo naredni snimak pa nastavimo. Evo, i polako da nekako sumiramo ovo sve što smo rekli večeras, dokle se stiglo sa dejstvima na frontu, inače u tom globalnom smislu i političkom. Ruski narod je jako zadužio srpski narod. Dovoljna je jedna ogromna žrtva cara mučenika Nikolaja Romanova i njegove porodice da samo zbog Srba i srpskog naroda uđu u Prvi svetski rat. Možemo da setimo ti njih depeša od strane njega i od tih generala ruskih kada su govorili da ne sme srpski vojnik, srpski kraj, srpski narod koji je prešao u Albaniju, prošao Golgotu, on nije samo prešao politička elita, nego je prošla komplet državna uprava, crkva, ceo narod. Podsjetimo se da ovih dana mi proslavljamo dane pobede, ne primirja. Srbi mogu da samo proslavljaju dane pobede, nikakvog primirja, jer je 63% muške populacije izgubilo život. Svaka treća osoba je u ukupnom količniku izgubila život i dala je veliki proporcionalno ruskom narodu, kao da su Rusi izgubili 50 miliona stanovnika. Tolika je bila žrtva ogromna u Prvom svjetskom ratu. Da nije bilo Rusa, mi bismo se vrlo teško od otomanske okupacije oslobodili. Da nije bilo Rusije, mi bismo vrlo teško tekli status autonomije i kneževine, oslobodili se tih pašaluka od strane turske okupacije. Podsjetit ću činjenicu da smo u Republici Srpskoj na ratištu i Kosovo i Metohiji imali veliki broj dobrovoljaca ruskih. Podsjetit ću činjenicu da danas dolazi 100 i nešto hiljada upravo po Beogradu, po celoj Srbiji. To dolaze mahom obrazovano stanovništvo, IT stručnjaci, da su Belogardejci došli ovde i pomogli osnivanje ETF-a, Mašinskog fakulteta, Građevinskog fakulteta. U kulturnom domenu su dali neverovatan doprinos operu, balete i taj narod je zaista utkan u DNK. Podsjetit ću reči Svetog Petra Cetinskog koji je smo mu bile poslednje kada je otišao na onaj svet, kada je rekao moli se Bogu i drži se Rusije. On je proklinjao svoj narod, što je bilo vrlo atipično, kada je govorio ko ne bio veran Rusiji, ruskom caru, ruskom narodu, da Bog da od njega živo meso otpadalo. Ruski narod je izgradio veliki hram u Nikšiću Svetog Vasilija Ostroškog, upravo Sveti car Nikolaj. Novi hramovi koji se sad grade obnavljaju u Podgorici, u Baru, u Budvi, upravo su doprinos jedan zalog ruskog naroda i podsjetit ću da je Ruska federacija i lično Putin 5 miliona dinara, pored naravno pomoći vlade Republike Srbije, dala da se obnovi, da se završi hram Svetoga Save na Vračaru. Bojim se da nećemo moći sve da nabrojimo, da privodimo polako emisiju kraju. Evo, zatišje pred buru ili kako ocenjujete sada? Pa ovo je zatišje i dobrodošlo recimo jedinicama Ruske federacije zbog toga što su bili izdvojene, dakle na desnoj obali Dnjepra u Hersonu bez adekvatne podrške ne bi mogli tu da opstanu u odnosu na broj snaga koliko su tu Ukrajinci koncentrisali. Ja mislim da će sada u dogledno vreme i to vrlo brzo da se težište borbenih dejstava prenese ka Donjecku i mislim da je već Bahmut gotovo da je oslobođen i tu će da se vode operacije i mislim da će Rusi planirati operacije da idu za leđa recimo Ukrajincima i ka Hersonu. Evo još za kraj samo, Dragane, ko ovde više nema vremena da čeka? Pa, znate šta, u životu se ne mogu stvari sve predvidjeti i mislim da u principu Rusija ima velike šanse da realizuje strateške ciljeve iz prostog razloga što je koncept atlantista i globalista Ukrajina anti-Rusija. Dakle, kad ljudi govore kako možete da navijate za Rusiju protiv pravoslavnog ukrajinskog naroda, nije to, to je koncept Ukrajina anti-Rusija. To je jedan koncept koji isključuje bilo šta slovensko, bilo šta pravoslavno. To je jedna preparirana konstrukcija iza koje stoji London, Washington i globalisti. I otuda su i protivnici i atlantističke i globalističke strukture ovde i zato imamo odgovor da je u Africi, Latinskoj Americi, Aziji i Evropi i svim mestima u svetu gledaju na Rusiju kao na alternativu globalizmu. A Ukrajina je samo kolateralna šteta. Tačno. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Hvala i vam, poštovani gledaoci. Svakako ostanite uz naš program. Želim vam prijatan dan.